Krenuli smo, jel? Super. Deste ljudi, šta ima? Ćao, ćao. Evo, troje nas već gledaju, već, kako to zvuči. Kad pre, sine, to Evo, su, to je ta 20. brzina. Da, sjajno, znači gledaju. Pa dobro, dobro došli svima, krenuli smo 30 ljudi, čoveče, za 30 sekundi 30 ljudi. Moje ime Marko, ja sam osnivač dropshipping podrške. Odlučio sam da svake nedelje pravim live sa glavama kao što je Marko. Ideja je da pomognemo što više svima vama da započnete ovaj biznis i da budete uspješni, to je da imate manje prepreka i da pravite što manje grešaka. Ideja je u stvari da pravite više manjih grešaka, jer uspješni su uspješni samo zato što su više puta pogrešili. Prvi gost, Marko Deletić, ja ga zovem Tih ubica. Mare, dobrodošao i hvala te za ovaj prvi live. Bolje vas našao, gde ste ljudi, šta ima, šta se radi, vidim gomila ljudi u četu, znači ludilo, izlupajte like odma za Mareta legendu, mislim ovog Mareta, ne čekaj ovamo, ovog Mareta pored mene, Da. drago mi je što sam ovde i što sam prvi gost koga si izabrao. E, ajde, pošto ja ovo prvi put radim, generalno da pogledamo ove komentare, da vidimo, ljudi, jel nas čujete, napišite da, ne, to bi nam baš značilo. Imamo mali delay, da znaš. Pa dobro, dobro, to je okej. Pozdrav, gde si Mima? Ljudi, napišite u komentaru samo da nas čujete, da ne pričamo u prazno, čujemo super. Evo, čujete? Sjajno, 70 ljudi, Mare, ovo je fantastično. Ok, ajde, za ljude koji te ne znaju, verujem da ljudi koji su ovde da me poznaju iz grupe. Mare, ukratko se predstavi ko si, šta si, pa da krenemo. Spremio sam za tebe sjajna pitanja vezana za mindset, pa ćemo da pričamo o traženju proizvoda, jer jedan proizvod kompletno menja pogled na biznis. Da. Baš tako. Ljudi, Da. ko me ne zna, ime je Marko Deletić, ja se bavim marketingom već jedno 8. godina, boga mi. I u principu krenuo sam da se bavim e-commerce-om i dropshipom pre 3 godine, ja mislim. Imao sam, što se tiče dropshipa, kao biznis modela dosta uspeha, prodajem primarno u Americi kao i većina ljudi. Moje ostalo iskustvo vuče iz vođenja marketinških agencija, iz rada za inostrane klijente iz mnogo velikih DMR-ova i imao sam prilike da i u inostranstvu učim od velikih glava, da ispeglam zanat, da naučim kako se prodaje, kako se radi marketing i čim sam to naučio, odmah je krenula akcija, otvorio sam svoje šopove, krenuo da prodajem i ostalo istorija. Tako da, to je to ukratko. Mare, koje si godište? 95. 95. i 8 godina u marketingu, čoveče. Da. Pa znaš Da. kako, ja sam završio srednju, jedva. Okej. To je mislim skroz druga priča, bukvalno ti je znaš Mare, ja mislim da sam ti pričao, ja sam bukvalno završio trogodišnju srednju, samo sam čekao, znači da je manem sa vrata, kako sam je završio. E, isti dan, akcija, bacanje, već sam učio psihologiju, već sam ono, marketing me je zanimao odavno, i bukvalno nikakvi fakulteti, nikakve zezancije, samo sam se bacio odmah u akciju da krenem da peglam zanat i već do 19. Da, i ranije sam krenuo u školu, tako sam ja faktički završio srednju sa nepunih 17 godina. E, i tu sam krenuo ono da peglam zanat, vamo tamo, levo desu i tu već negde sa 19 godina sam bio na nivou da, naš, ono, već sam bio po marketiškim agencijama, zezo sam se sa time, posle prešao na freelance, iz freelance steko kontakte, još pegla onako svoje veštine, prešao project menadžera, pa postao partner u marketičkoj agenciji i tako dalje i tako dalje. Tako da da, evo već je 8. godina, boga mi. Meni je ovo fantastično jer si ti počeo to jako mlad da radiš, jer si odlučio odmah posle srednje da ne budeš deo sistema, to je da izbegneš ovaj rad od 9 do 5, ali eto, meni je posle 10 godina rada u IT-u trebalo da shvatim da ako jedva čekam vikend da treba da dam otkaz, to jest ako radimo za platu, da što pre treba da prestanemo da bi krenuli da ispunjavamo naše želje, a ne tuđe. A ti si to shvatio sa 17 godina, kako, Mare?
Brate moj, ja sam to shvatio u 7. razredu osnovne škole. Znači, ja sam uvek imao problem sa autoritetima u smislu, ajde, pogrešno sam se izrazio, da refraziram. Znači, nisam imao problem sa autoritetima, nego sam imao problem sa time da je meni zacrtan put u životu, jel te, od dana kada sam se rodio, tako da sam većinu svog školovanja davao sve od sebe da pravim probleme i da budem onako malo naš mangup i slično. Da. Ali znaš kako, jednostavno odrastao sam u porodici gde su mi i bukvalno Keva i Ćale imaju svoje biznise, vode svoje poslove i onda nekako prirodno je bilo i za mene da se naginjem više ka tome nego da radim. A radio sam, verujem, znači radio sam od 9 do 5, krenuo sam od Deltinog skladišta, znači lepio sam one deklaracije, znaš, i prvi dan kaže, pazi, prvi dan na poslu, kaže, nisi dostigao kvotu. Kakve bre kvota, kaže, pa moraš da izlepiš ne znam koliko hiljadu i po deklaracije. Preko majke ti, kaže, da, kao prvi dan je, pa ćemo ti oprostimo, reko, super. Dođem ja drugi dan, kaže, falilo ti je 50 komada da ispuniš kvotu. Ja ni 15-16, nego reko, i me zajebavaš, brate. Kao, ne, kao, ako ti se sutra ponovi, kao, gotovo, sutra nisam ni došao na posao. Aj bre, u pizu. Ajde da ne psujem ovde. Tako da sve, ono, prošao sam ceo sistem od eto, u skladištu Deltinom, preko kancelarija, project managementa, radio sam čak i u diskontu. Znači, ja sam u početku, pre nego što sam uopšte odlučio da krene, znači ono, dok sam peglo zana, dok sam učio marketing, ja sam radio šta god mi padne pod ruku. Ali se nikada nisam, znaš, nikada nisam dopustio da me posao veže. Bio sam u fazonu, dan kada ti dosadi da radiš, daj otkaz i doviđenja. I znao sam da dajem otkaz u 6 ujutru, jer mi se spava, bio sam baš onako neodgovoran što se tiče toga, ali generalno mislim da je to sve i deo toga što sam bio klinac, razumeš, faktički tinejdžer, nisam još ni zašao u punoletstvo, a već sam jurio poslove da radim i tako dalje, tako da. Da, ja moram da kažem, eto, prepoznan sam da su najbolji lideri u stvari oni koji su prošli sve procese. To je ono, od magacina do računovodstva, do svih sektora. Znači, ono, poznaješ svaki sektor minimum 20-30% i ti jednostavno kasnije znaš kako da vodiš ljude, to je znaš kako se oni osjećaju i šta treba da im kažeš. Tako da, sjajno, sjajno, Mare, što si ovo sve prošao. Verujem da će nam brzo proći ovih ideja da ovi lajvovi budu, da kažemo, sat vremena. Verovatno ćemo mi da zaglavimo malo više za prvi put, ali da imamo te neke zdrave granice, pa hajde da krenem prvo sa pitanjem, jer u prvom delu ću ja da ti postavljam pitanja koje sam spremio za tebe, a u drugom delu odgovaramo na pitanja koji su postavili, da kažemo, članovi grupe, pa ako ih ne bude bilo dovoljno i ako bude bilo vremena, čitamo malo komentare da vidimo šta tu ima, šta možemo da im pomognemo, ali verujem da kad odgovoriš na jedno pitanje, da si nahranio 10 glava, tako da, super je što ovde sad ima preko 100 ljudi, čoveče. Da. Ajmo prvo pitanje. Znači, prvo idu pitanja vezano za mindset. I ono što sam primetio u grupi, gde sam im rekao da će tema biti mindset i traženje proizvoda, uglavnom su to bila pitanja kako. Kako ovo, kako ono. Niko da ne pita zašto, znaš, ono, zašto to radiš, zašto želiš da počneš ovo što je ovaj biznis, znaš, ono, kao, i jako je bitno za nas ako krećemo da radimo nešto, da znamo zašto to radimo, ne da je u pitanju samo novac, jer novac je svima nama potreban. I ovaj, ko kaže da nije tako, laže sam sebe iz prostog razloga što se mi nekada budimo da bi zaradili novac. Tako da, hajde da čujemo koje je tvoje zašto kada si počinje ovaj biznis. Zašto si odabrao dropshipping biznis kao takav model? Odlično pitanje. S tim što da. Kod mene priča nije ono što bi ljudi mislili kao ušao sam jer to volim ili slično. Da. Da bi ti objasnio, moram malo da zađem u šta je prethodilo svemu tome. Ja sam, znači, pre nego što sam otvorio svoj prvi shop, bio sam junior partner u marketinškoj agenciji u Portugalu, i tu sam imao još dva senior partnera i radili smo na projektima, znači, od e-commerce-a do bukvalno ekvivalenta SBB-a samo na Filipinima. Dizali smo ICO-ve i crowdfundinge za kripto, bukvalno ogromno iskustvo sam tu stekao. Međutim, postoji jedan veliki problem. A to je činjenica da ja nisam mogao da funkcionišem sa ta dva partnera, jer
Na kraju se ispostavilo da isključivo klijenti i projekti koje ja vodim su oni koji napreduju, dok naš ovi ostali onako nazaduju. I onda sam došao do tačke gde sam morao se zapitam, naš, da li je ovo nešto čime ja želim da se bavim. Ja obožavam marketing, međutim rad sa klijentima i deljenje novca sa partnerima koji nisu, kako ti kažem, koji nisu toliko uneseni u celu priču koliko ja, je onako bila nezgodna situacija za mene i morao sam da napravim radikalan potez, a taj radikalan potez je bio da bukvalno dam otkaz u firmi u kojoj sam bio partner, a to je sa sobom vuklo činjenicu da svi bonusi, sve dividende koje smo imali, sve ostalo što smo zaradili, doviđenja, otpisuješ. I, znači, ja sam se u tom momentu, to je bilo pre 3 godine, sam se našao bukvalno u fazi gde, ne lažem, to je pre 2,5 godine bilo, tako nešto, nije ni bitno. Sam se našao u fazi gde se nalazim sa bukvalno otprilike 3,5-4 hiljade dolara u džepu i bez posla, znaš. Veština koja mi je uvek išla, to je veština da prodajem, da reklamiram i da prodajem, to je ono u čemu sam dobar, ono što volim da radim, i jednostavno je bila onako prirodna progresija. Znači, seo sam, pogledao, u redu, ja imam neke druge ciljeve, neke druge planove koji sada nisu ni bitni, međutim za te planove je meni bio neophodan kapital. I onda sam morao da pronađem najefikasniji, najbrži način da ja sa bukvalno ništavnim kapitalom uspem da napravim 10, 20, 30 puta više profita i da to uradim u roku od 1,5-2 dana. Da. Tako da u dropship sam ušao, znači moje zašto je bilo jednostavno potreba da napravim kapital u jako kratkom vremenskom roku da bih mogao da pokrenem ostale projekte i ostale firme, i meni je dropship, znači sam sistem dropshippinga je odskočna daska za nešto mnogo više, što u principu svima savjetujem. Znači, dropship je odličan biznis model, fantastična stvar, međutim, što pre se treba pobeći od toga i fokusirati na e-commerce, građenje brendova i ostalih stvari. Tako da, eto. Ja znam nekoliko glava koji su jako uspješni u dropshippingu, u jednom trenutku oni samo pitaju, izvini, a da ja mogu da investiram ovaj novac? Tako da, jeste, dropshipping je odskočna daska i svi mi treba da imamo neku viziju, da se pitamo zašto ovo radimo, jer naš najgori dan, kad se desi, a svi ćemo imati najgori dan, samo treba da se setimo tog našeg zašto i da nastavimo dalje da radimo. Mislim, ono što je ključno, što treba da odgovorimo ljudima, u stvari, da li je sreća potrebna u ovom uspehu? Mislim, svi misle ovo ima sreće. Mislim, da li je konzistentan rad u stvari bitniji, ili je sreća u stvari ta koja je presudna? Pa vidi, mogu da ti kažem jednu stvar. Ja sam od 3. dana puštanja reklama bio profitabilan i to se nastavilo. Znači, ja sam, sad ću ti reći, sa 1,5 hiljada dolara sam pokrenuo prvi shop. To je bio maj. Mi smo na kraju maja imali 45 hiljada prometa sa 20% profita. U junu je to već skočilo na 100 hiljada sa 20% profita. I, znaš kako, reći ću ti ovako, pronalazak prvog proizvoda je bio delom sreće. Mogu ti ispričati i zašto, ali iskustvo, znanje koje sam imao u biznisu, znači poznavao sam pre svega, u tom momentu moj skillset je bio pod jedan project management, upravljanje timom, organizacije ljudi, marketing, prodaja, znači kad kažem marketing mislim PPC, marketing strategija, mislim email marketing, SEO, market research, bukvalno full stack, eto tako ti kažem, full stack marketing, i to je ono što je doprinelo najviše tom nekom uspehu. Znači, već sam imao predznanje, i to veliko, u tom momentu oko pet godina sam se bavio marketingom i prodajom, i znači, jednostavno, to je ono što je ključno. Znaš kako, ja uvek kažem, imaš 15 do 20% sreće, ali sreća je nešto što sreća su okolnosti koje stvaraš. Znači, bravo, da. Tako da, eto, to je u principu odgovor. A što se tiče dela gde mi se posrećilo, po znacima navoda, da pronađem vinara,
nije bila sreća, nego sam u jednom momentu poludeo jer nisam znao kako da tražim proizvode. To je bilo nešto što je novo za mene, ja se ranije nisam baktao sa tim stvarima. Ja sam bukvalno ono, odem na AliExpress, kucam i kao šta mi je zanimljivo, aha, ajde ovaj, u pet niši mi je bio prvi winner, rekao, aha, ajde pet niša i levo, ni desno, ni gledam, 4 sata sam gledao ono i poludim. I deo da je bila sreća jeste kako sam krenuo da izađem sa sajta, kliknem sort by newest. Rekao, daj da vidim još ovo i premotam i bukvalno treći proizvod tu tek izašao, tek izbačen, ovaj, je bio moj proizvod. I bukvalno kako sam ga ugledao, tako sam znao. Odmah sam u glavi imao kako ću ga reklamiram, kome ću da ga reklamiram, kako izgleda reklama, kako izgleda sajt, sve mi se u glavi, pošto to je jednostavno način na koji moj mozak radi, kada vidim nešto, ako a tako generalno treba da radi mozak u prodaju. Jest. Vidiš nešto da stvoriš odmah viziju kako ćeš da ga prodaš. Da, tako to je. Tako da taj deo je bila sreća. Eto. Mada verujem da bi ga našao sutradan, eto, ako ga nisam našao taj dan. Ti si tražio tu sreću. Da. Ti si tražio tu sreću i jednostavno ona je došla, mislim. Ne možeš da čekaš da se nešto desi. Jednostavno ovaj rad i imaš samo rezultat koji može biti dobar ili loš. Ako je loš, znaš šta treba da radiš dalje, da više to ne radiš. Okej, Mare, ajde da pređemo na sledeće pitanje, pošto ti imaš godine iskustva i za sebe, mene zanima, šta bi izdvojio tvoj kao omiljeni neuspeh u dropshippingu? Šta si naučio, da kažemo, iz tog neuspeha? Reću ti ovako, dve stvari. Jedna je lenjost, a druga stvar je nesposobnost upravljanja financijama, eto tako da je nazovem. Znači, ja nikada nisam imao ono problem da prodam ili slično, ali financije su ogromna mana. Ja, znači, moj najveći neuspeh, eto da ti tako kažem, u dropshipu je bio kad je krenula zapravo korona, znači kad je krenulo ono zezanje oko logistike, oko svega, levo, desno, ja nisam proveravao naš bankovni račun za shopove jedno, pa boga mi, skoro mjesec i po dana. Imao sam ko se bavio time, jer ako daj da naručim robu, ovo ono da nam stigne, naš da organizujem skladište u Americi, da naš jednostavno premostim ceo onaj haos koji se dešavao, jer u isto vreme nam je prodaja, buktala. I kako sam ušao, shvatio sam da nismo sačuli, pošto smo imali neke troškove, nismo, jel te, planirali unapred i nismo ostavili fond za crne dane. I samim tim mi je propao čitav plan da nabavim tu robu, da je prebacim u Ameriku pre nego što se zatvori cela, ono, pre nego što je krenuo ceo onaj haos, i završili smo sa time da smo morali da ugasimo prodaju da ne bi, jel te, ono, ljudi dobijali naš... ono, ko zna koliko meseci delaya sa shippingom, tako da to me je koštalo mnogo više nego da sam proveravao, tako da eto, to bi ti izdvojio kao najveći neuspeh. To bi možda mogo da nazoveš backup budžet, ili ako čekaš crni dani da dođu, doći će, znaš, ono, čuvaj za crni dan, ono što baba kaže, ono, nemaju crni dani, ako tako misliš, tako će da bude, tako da backup budžet za meni, to molim te. Da. Znaš kako, na greškama se uči, meni uopšte nije žao što se to desilo kako se desilo, mislim, ja sam dosta svog iskustva, dosta svog znanja sam ispeglao tako što sam probao, nisam uspeo, probao sam opet na drugi način, nisam uspeo, probao sam još 100 puta i onda 101. put je bilo, aha, tako ide, znači, tako da, dobro, tom u principu dođe to. Ajde, ovo pitanje će ti biti zanimljivo da se možda malo zamisliš, a to je, da možeš poslati sada poruku sebi na samom početku, šta bi rekao, čisto, eto, čuli smo tvoje greške, ali šta bi sada rekao sebi na samom početku? Čuvaj pare za crne dane. Čuvaj pare za crne dane, dobro. Dobro, sem očiglednog, sem očiglednog šta bi rekao sebi na početku, nemoj da registruješ firmu u Srbiji nikada. Nikada. Ovo je druga priča. Da, bravo. Mislim, dobro, zapravo ispričat ću je, jer verujem da dosta ljudi se nalazi u sličnoj situaciji, tako da eto, evo malo backstorija. Kad sam krenuo sve ovo, rekao, ajde, otvaram firmu, ja otvorim firmu u Srbiji.
I rekao, dobro, znaš, ne razmišljam o payment procesorima. Ja sam, ono, pronašao sam mentora, ja sam inače kod Arija Shearsona išao na njegov kurs, na njegovo mentorstvo, čisto zbog tehnikalija, jer nisam znao Shopify i nisam znao da istražujem proizvode, razumeš, i to je znanje koje mi je trebalo. I, ovaj, znaš, ja sad on uči po američki, što bi se reklo, i šta, on tebi ima tu priču o payment procesorima, ideš povežeš Shopify Payments, ideš povežeš PayPal i završio si. Međutim, za nas u Srbiji bilo to je to, da. E, upravo. I, ovaj, i mic po mic ja završim, otvorio ja firmu, sve sam sredio, sve doveo na svoje, rekao payment procesori, ajde, ja ulazim u Shopify, tu checkout, Corvus Pay i ne mogu se setiti, bila je još neka treća, možda čak i nije. Ovaj, i rekao, dobro, ajde, naš, Corvus Pay, zove mi, oni u Hrvatskoj. E, pa radimo mi, ali ovo, ono, kontaktirajte banku, ja kontaktiram banku, javlja se banka, kaže, ma da, da, može kao da postaviš ovaj gateway, ali cena na sajtu moraju ti budu u dinarima. Rekao, druže, da li se ti podeš? Kaki dinari, crni? Rekao, ajde, gas, ja, tu check out. I sad, tu check out je i tada već bio rigorozan sa onim njihovim kontrolama i sličnim stvarima i ovaj, uspem da otvorim i sve super, povežem PayPal, nisam, pojma nisam imao da u tim, jel te, firmama postoji stvar koja se zove procena rizika. Zavisno od regiona, zavisno od proizvoda i zavisno od naš čitave ovaj, slike tvog biznisa. I kad je prošlo par meseci i to je, to nije, pazi, to je bila greška, to nije bio neuspeh, to je bila greška iz neznanja. Posle par meseci PayPal limitira, ne, stavi mi na hold otprilike 20 do 30% ukupnog prometa. Ja rekao, dobro. I naš mozak pametni, aha, vidi, tu checkout može da procesuira PayPal. Rekao, ma daj, sad ću ja njih da zeznem. Ja na tu checkoutu ubacim, naš, ono, PayPal. I sedim i, naš, ne razmišlja Markova glava o tome da možda će i ovi da te blokiraju. Ne, naš, ja stavio odmah PayPal, udri, budim se tri dana kasnije, sve pare zamrznute. Sve. Pazi. I rekao, ja. I onda kad je prošao taj problem, kad smo to rešili, ovaj, našao sam još dva partnera i sa njima imam shopove, sa njima mi je registrovana u Singapuru firma, nijedan hold, nikada nismo imali, i druga firma za ostale shopove mi je registrovana u Britaniji, preko First Formationsa, ako ikoga zanima, znači 30 funti je da otvorite firmu, troškovi knjigovođe i ostalo isti kao u Srbiji. Ovaj, pričat ćemo o tome, nemoj da preskačeš. Dobro. I sve u svemu, znači eto, to je otvaranje, ne otvaraj firmu u Srbiji ni u ludilu, eto, to bi sebi rekao da mogu. Da, dobro, to je generalno isti savjet i sad za početnike, jel? Tako je, znači nikako u Srbiji, ne, morate da imate nešto ovde ako imate primanje, ali to je sad druga tema, mislim to bolje neki računovođa da vam objasni nego ja, ali sve u svemu, za šopove nikako u Srbiji, a za vaša primanja ostale stvari, to nek, zovite računovođu, a to oni će vam najbolje objasniti. Dobro, evo, sad si ti ispričao baš jedne, ja to zovem o dečije bolesti, male boginje, mislim, kako god to zvuče, ali generalno jeste i to je nešto što će svima nama da se desi, ovaj, ili se desilo. E sad, sledeće pitanje je šta ti u stvari radiš kada se osjetiš tako preopterećeno, mislim, ovaj, počneš da se gubiš, mislim, šta u tom trenutku, kako da se istreseš, šta, pustiš sve, oteraš sve, da kažem, u tri lepe ili... Kako ti je, da kažemo, sam sa sobom tada razgovaraš? U kom smislu misliš kad krenem da se gubim? Jer se ja mnogo gubim ko čovek inače, jel misliš kao nešto ozbiljnije? Svi dođemo u toj fazi da kažemo, čoveče, ne mogu više. Pogled, platni procesor, banovaj mi Facebook account, ne mogu da mi isporuče proizvod, ono, poludeo si. I šta ti kažeš kada u sebi? Mislim, kako reaguješ? Mislim, jel se obraduješ to, vidiš novi problem, pa kažeš, je, sad ću da ga rešim, pa ću da, ovaj, da kilujem dalje ili šta, kako? Brate, ugasim telefon, sednem i igram igrice tri dana. To je taj faza. I onda četvrti dan dojadim sebi i onda ustanem i vratim se u akciju i rešim problem koji god daje, ali generalno nemam neki sistem. Znači, meni kada dođe preko glave, ja samo ugasim, znači, halo, dobar dan, ne postojim narednih 5 dana, doviđenja, zasednem, znači, evo viš u ovaj ćošak,
pogasim sva svetla, popalim šta god imam od igrica i narednih 5 dana ja ne živim. Znači, beg od realnosti, idem, rešetam, rokam, ubijam i onda se vratim nazad i onda je, ajmo sad u akciju. Tako da... Bravo, mislim da je to generalno savjet za sve, uzmite, radite nešto što stvarno volite, da li je to igranje igrice ili da odete u teretanu, neki sport, šta god, mislim da otputujete negde, jednostavno ovo, ništa ne može da se desi za tih 5 dana, ali vi ćete da napunite baterije i dobit ćete ideju kako da rešite problem, mislim, to je... Upravo, mozak najbolje radi kada ga ne forsiraš, mislim da smo zapravo ti i ja, Mare, pričali na tu temu ovako privatno, ali ja kad god sam se forsirao da rešim neki problem, nikad ga nisam rešio, najviše rešenja mi jednostavno sine, bukvalno ono, ko u crtačima lampica pored glave dok radim totalno nešto nepovezano, čitam knjigu, vozim se po gradu, igram igrice, slušam muziku, šta god daje. Jednostavno pustimo. Dobro, dobro, super, meni su ovo super savjeti, mislim, i nevjerojatno mi je, Mare, evo, skoro 150 ljudi, a mi pričamo pola sata, tek smo u prvom delu da ja tebi postavljam pitanja za mindset. Morat ćemo malo da se ubrzamo. Ne znam kako je tebi do sada, mislim. Nadam se da sam dobar domaćin. Odličan si domaćin, nemam nikakve zamerke. Za sada kidaš, Mare. Sjajno, sjajno. Ajde, evo još posljednje pitanje, možda da kažem iz mindseta, to je, mislim, nije iz mindseta, više malo, evo, da ne postoji DS ili bilo koji internet posao, šta bi radio? Marketing. Marketing, offline marketing, da. O, hvala Bogu, mislim, marketing je postao dugo pre interneta, tako da ili to, ili bi se bavio, tražim prevod na srpski, deonicama. Deonicama, pa dobro, da, sad je bilo... Berzi, berzo. Berzo, pa tako je, nema šta. Super, mislim, u ovome si 100%. Evo, bonus pitanje, evo, da završimo s ovo, ovo je isto jako bitno, da srušimo možda, da kažemo, predrasude, pošto ovo je jako sad pitanje, koje su loše preporuke koje čuješ u svojoj profesiji od kolega? Evo, mogu da ti bocnem pa ti nastavi dalje. Ajde, bockaj. Ovo je pasivni prihod, lako je. Pa vidi, jeste. Dobro. Ali zavisi od konteksta. Znači, ajde da ne objavim, jeste pasivni prihod kada ti već dođeš do nekog nivoa, znači otprilike six figures plus, zaposlio si tim, drugi se brinu o tom shopu, automatizovao si ga, a lako jeste ako imaš potrebno iskustvo i sve ostalo iza. Ali što se tiče loših saveta od mojih kolega, problem je u tome što ja gledam da budem najgluplji u svom krugu ljudi. I jednostavno okružen sam dosta sa strancima, sve moje kolege su većinom stranci, ja ovde na ovom prostoru, ti Mare, znaš, ja sem tebe i eto ekipe sa kojim si me ti upoznao ne radim, tako da niti komuniciram, tako da kad jednostavno ne mogu da se setim, ajde čekaj da razmislim još malo, loše preporuke, pokušavam da se setim ili nekih pitanja ili iz moje, ili iz tvoje grupe, ili generalno. Vidi, verujem da je, verujem da postoji jedna i sad, mislim, ono, malo ću ti zamenim pitanje, ali je podjednako bitno, pošto nemam konkretan odgovor. Reći ću ti za jednu od većih zabluda. Ta zabluda je... upravo to što si rekao, znači pasivno i lako, ali ja se fokusiram više na ovaj deo gde je lako. Ljudi često misle da će najviše naučiti ako uzmu, e sad ovo je bukvalno jako subjektivna stvar, ako uzmu konkretno bilo koju vrstu kursa, uključujući i ovaj moj iza, za dropship, da će im to dati svo znanje koje je neophodno. To je zabluda. To će ti dati sistem koji radi i koji ako pratiš onako kao ćorava koka, će ti u nekom momentu dovešće te do određene stope uspeha.
Da. Ako želiš da naučiš, moraš da se fokusiraš na izdvojene veštine. Znači, ako uzimaš kurse, odeš na Udemy, odeš na bilo koju platformu za kurseve, kupiš PPC, Facebook reklame, Google reklame, email marketing, user experience, UI i web design, eto, ako je to nešto što te zanima. To su ona korpa veština koje su ti neophodne za ovo. Ja mislim da je zabluda velika da ljudi koji idu i pohađaju konkretno kurseve za e-commerce, znači u većini slučajeva dobijaju blueprint, ne dobijaju konkretno svo znanje. I ja sam takođe, znači ja prvo govorim za svoj kurs koji izbacujem, znači ja ljudima dajem blueprint i u tom kursu malo dublje ulazim u mindset, međutim kada bi svi mi koji radimo te stvari probali da naučimo sve veštine za ljude koji su tu, veruj mi, to ne bi bio jedan kurs, to bi bilo 10 kurseva, samo onako da bi ljudi dobili kontekst. Tako da eto, nadam se da je to od male pomoći, pošto nisam mogao se setim ni jedne loše preporuke, tako da. Evo, ja ću samo da te malo dopunim, da ne uplašimo ljude generalno, ne morate da znate sve 100%. Dovoljno je da naučite 34% nečega i da jednostavno u jednom trenutku krenete da delegirate. I date nekome ko to zna 100% i platite. Mislim, nema tu ideje, jeste automatizacija na kraju krajeva, ali morate da prođete sve sami, da vidite, osetite i da znate šta plaćate. Generalno, meni se puno ljudi javi i kaže, ja hoću nekog da mi pušta Facebook reklame, a ne zna osnovne metrike. Ja kažem, to košta 1.500 evra plus 10% od prometa i kako? Kako plaćaš nešto, a ne znaš šta treba da dobiješ, a tu ti nik ne obećava rezultat. Da li će biti za mesec, dva, tri, mora da znaš šta plaćaš. Tako da 34% je dovoljno, ne morate sve ove kurseve da znate 100%, tako da hajde Mare da se prebacimo na drugi deo, pošto nevjerovatno mi, brzo mi prolazi vreme, znači sve je sjajno, fantastično. Sve stižemo. Traženje proizvoda, znači evo ja sam stavio na coveru lep jedan naslov, nadam se da su se ljudi zbog toga upecali i došli, a to je jedan proizvod nam kompletno menja pogled na biznis. Šta ti misliš o tome? Jedan proizvod kompletno menja pogled na biznis. Na koje? Slažem se sa time. Mm-hmm. Samo razmišljam o kontekstu. Jedan uspešan proizvod ili... Pa gledaj, neuspešno ništa ne znači u smislu, to jest značimo, nešto smo naučili, ali generalno, pa kažemo prvi proizvod koji ti napravio šest cifara, jel si tada počeo stvari da gledaš drugačije? Znaš kako, znao sam da će napraviti šest cifara. Da. Ali, znaš kako, pitam te zato što kad kažeš jedan proizvod menja pogled na sve, to može... da ide, to je mač sa dve oštrice, na primjer, nije mi uspeo proizvod, ovo niti je lako, niti je jednostavno, neću se bavim svojim. Znaš, tako da, kontekst, ali slažem se generalno sa time. Jedan proizvod, u principu, kada pronađu ljudi prvog vinara, tada se u glavi, znači ono, ajmo, endorfini, euforija, ludilo, prvi profitabilni dan, napravio sam 50 dolara, 100, 1000, nije ni bitno, euforija koja se stvara ti menja pogled na sve. Iz jednog prostog razloga, zato što sada to više nije mit, nego je tvoja istina, jer si uspeo to da uradiš i sada si svestan da ne postoji neki magični zid koji tebe zadržava nazad dok svi ostali mogu da prođu, već si jednostavno provalio sistem i sada je, mislim, dug je put do ono što kažemo uspešna dugoročna radnja, ali da, verujem da menja perspektivu generalno i pogled, pa da. Tako da... Dobro. Ajde da se prebacimo onda na prvo pitanje, ovo da kažem bio samo generalno mali jedan uvid. Pre nego što počnemo da tražimo proizvod, eto ti si da kažem u tom besplatnom kursu krenuo da pričaš ljudima, to jest šta da odaberu, general, niša ili one product store, ajde da krenemo odatle, jer ono kao generalno mislim da je to prvo najbitnije da znaju odakle da krenu. Zašto pojedinačno svaki od ta tri je dobar ili nije dobar?
Ekstra, to mi je bila jedna od omiljenih tema, od omiljenih videa u kursu, baš sam dosta radio da segmentišem sve to i odgovor je, ne postoji loš izbor. Samo postoji izbor koji je ispravan za vaše okolnosti. General store obuhvata većinom mnogo veći broj proizvoda, mnogo je više neophodno pripreme, drugačiji je način reklamiranja, tako da većina kurseva, većina, uključujući i moj opet, znači ja nisam ništa gori ni bolji, se fokusira na one product store ili na niche store, jer su prilagođeni i početnicima. Da. Znači, što se tiče general stora, ja sam lepo rekao, ne preporučujem, sem ako ne postoji iskusna ekipa, ne jedna osoba, ekipa iza toga. Znači, pogledajte bilo koji general store koji je danas popularan, zarađuje novac i poznat je. To nije jedan lik. Znači, da. Evo, primer... Hugo Shop koji se zatvorio. Amazon, mislim. Šta kažeš? Hugo Shop koji se zatvorio. Ne znam, ja general store-ove nisu mi interesantni još uvek. Znaš, tako da ih ne pratim pretarano, ne znam ih previše, ali to je nešto što je meni interesantno sada u ovom momentu. Znaš, kada imaš ekipu, kada imaš kapital, kada imaš sve, već si prošao kroz procese reklamiranja jednog proizvoda, skaliranja jednog, dva, tri, pet, tada već to postaje jako zanimljivo. Tako da ja lično ne preporučujem početnicima, ali to ne znači da ne treba ako nemaju ta sredstva i ljude koji su zaposleni ili rade sa njima, razumeju su posao. Što se tiče niche stora, to je trenutno, ja mislim, ne, trenutno je definitivno najpopularniji one product store. Možda je meni perspektiva malo iskrivljena jer ja najviše pratim one product store-ove, ali niche store i one product store su definitivno najpopularniji. Niche store je negde konkretno po meni najbolji način da se uđe u ceo svet dropshippinga. Znači svi krenu sa jednim proizvodom. Tako da inicijalno i tvoj niche store je zapravo one product store. Kad nađeš winera, onda krećeš da dodaješ i druge proizvode, kako vreme prolazi to polako ili raste u niche store ili ga zadržavaš usko fokusiranog na one product store-u. Tako da konkretno čitam samo pitanje. Odlazi fokus, a? Dobro, nekoliko, pa zašto razmišljamo o tri različite stvari u isto vreme? Znači, nekoliko bitnih detalja oko tri, pa da, to je to, znači u principu general store, detalj koji je bitan, ja lično ga ne bi započinio bez iskusne ekipe i kapitala. Niche store je bukvalno prelepa stvar, može brend da se napravi jako lep, znači čim imate prvog winera, čim imate prvi kapital, možete da ga uložite nazad, da brendirate svoje proizvode, da krenete malo onako u jaču marketinšku priču i da se pozicionirate na tržištu kao neko ko nije, mislim, samo dropshipper, nego je neko ko ima svoj brend, svoj proizvod, ljude koji stoje iza toga, one product store takođe, tako da... Ja mislim da on nije mogu detaljniji odgovor od ovoga. Da, da nismo ih zbunili, ali generalno niša one product store ljudi. Mislim, ako nemate tim, general ne. Jesam li ja, Mare, dobro razumeo? Vidi, ja nisam tip koji će ti reći ne. Da. Znači, da. Možeš samo onako razmisli koje su tvoje mogućnosti. I ti sad mene pitaš, Mare, da li bi ti sam mogao podigneš general store? Moj odgovor će bude da. Ali to je samo zato što ću ja da sednem i da prokrvarim ispred ovog ekrana, razumiješ, da provedem mesec dana pripremajući sve, znaš, nešto što tim uradi za 5 do 10 dana. Tako da, moguće. Eto, faktički, ajde da skinemo tim, znači ja kažemo, može uz dovoljno znanja i dovoljan kapital. Reklamiranje general shopa je mnogo različitije od reklamiranja jednog proizvoda, tako da... Dobro, ajde idemo ovako, znači... Odlučili smo se, znamo šta ćemo, odabrali smo recimo niša store, koji je sledeći korak, je li tada uzmeš da tražiš proizvod ili kreneš prvo da tražiš publiku, šta je po tebi ovo da kažemo sledeći korak, je li voliš da tražiš generalno prvo publiku ili proizvod pa publiku, šta bi preporučio da kažemo onima koji počinju? Vidi, ako je prvi proizvod u pitanju, znači ako tek želim da otvorim shop, ja uvek krećem od one product store. Okay. Čak i ako želim da bude niš, znači uvek se fokusiram
na proizvod. Koji je to prvi proizvod? I on određuje publiku, on određuje sve ostale detalje. I izgled prodavnice, i ime brenda, i tako dalje. Tako da moj proces, ako pronalazim, znači ako tek otvaram novi shop, je taj proizvod, sajt, to je shop, reklame, skaliranje i tako dalje. Ako već imam, znači ako već dodajemo proizvod u postojeći shop, onda je proces malo drugačiji, znači tu u principu shop koji je već u nekoj niši diktira koji je proizvod. Znači nemaš, prodaješ pelene u, na primjer, shopu za pametne satove ili tako nešto. Stvarno, da. Mislim, možeš, apsolutno. Da, da. O, dobro, pa eto, ajde sad, odlučio si se za neki proizvod, sljedeći korak, ajde, struktura traženja tvog proizvoda, na šta, šta, na šta ti sve obraćaš pažnju kad tražiš proizvod, šta je tebi bitno, kakav proizvod tražiš? Ja, možeš to malo da podeliš, da kažemo sa ljudima da znaju šta da gledaju, jer puno njih krene da traže proizvod i šta kažu, pa ovo se već prodaje na Amazon, ovo već postoji, ovo ima u Knez Mihalo, ovo sam kupio preko Instagrama, mislim, kako da odaberu pravi proizvod. Jer, generalno mislim da ljudima treba da srušimo prvo predrasudu da, da postoji winner proizvod. Znači, olovka može da bude winner, samo ako znamo da ga predstavimo, kako, kako se on prodaje. Ali šta jedan početnik treba da zna da bi našao nešto što nije zasićeno, nešto što će da uradi, da kažemo, lakši marketinga da oseti da sistem radi, da krene da prodaje, šta bi im ti preporučio? Preporučio bi im da traže proizvod koji jednostavno ih lično inspiriše. Znači nešto što kada pogledaju jasno im je čemu služi, kako može se reklamira koje su prodajne tačke tog proizvoda. Tako da, to je sad jako opšti odgovor i to je iz jednog prostog razloga, evo sada, znači snimam ostatak kursa i to je sad nešto sa čim se hvatam u koštac, traženje proizvoda. To je koliko god postojao sistem, ja imam sistem, znači koje dajem PA-evima, prate, pronalaze, testiraju. I to nije problem. Ali problem je kada krećeš, znači u početku, jer ovdje sam ja filter između svega što je pronađeno, koji odlučuje šta se testira, šta ne. Početnici to nemaju. I onda jednostavno ne može taj sistem da se primeni na njih. Tako da moja preporuka je kada tražite winera, kada gledate proizvode, bilo to preko AdSpy-a ili bilo kog ovog Facebook Ads Spy Tool-a ili bilo ono peške što bi ja rekao po AliExpressu, tražite nešto što kada ugledate, pre svega znate kako biste prodali, ali ne mislim, kada kažem znate kako biste prodali, ne mislim da ono, kao u fazonu, evo, našli smo, ne znam, ajde da lupim, našli smo cool upaljač, može da pali cigare, može pali vatru, može spali kuću i tako dalje. Kada pričamo o tome, znači mislim da razumete koje probleme taj proizvod rešava. Kako on pomaže publici koje ga reklamirate. Znači, to je negde, opet kažem, ne mogu, to mi je sada trn u oku, kako da prenesem tačno to znanje, jako je teško. Ali, u globalu tražite proizvod koji ima wow efekat, znači nešto što kada pogledate izazovem ushićenje, znači ili ste našli, pogledali ste na YouTube, shvatili ste da taj proizvod je zapravo jako cool, tako sam ja našao svog trećeg winera, ja mislim, bukvalno sam išao po AliExpressu tražeći nešto novo, kako sam ugledao, bio sam u zonu wow, ekstra čoveče, to mi je bila reakcija. Ušao sam i tek kasnije mi je došlo ono kao aha, znači ovo može, ovaj pristup, onaj pristup rešava taj problem, rešava ovaj problem. Tako da, izvinjavam se ako nisam najprecizniji, najdetaljniji, ali stvarno je jako teško prilagoditi taj deo jer je nešto što je jako subjektivno. Svako prodaje na drugi način, svako ima drugačiji instinkt za te stvari, to je nešto što se razvije iskustvom. Tako da za sada najviše obratite pažnju šta vam izaziva taj wow efekat, i šta nije po meni, znači izbjegavajte prezasićene proizvode. Tako da, eto, jer postoje ona dva načina, mislim, ili juriš nešto što drugi testiraju, ili pronalaziš nešto što niko do sada nije još krenuo da prodaje, tako da. Ajde, mislim da će taj deo ljudima da bude koristan. Kako da znaju da je nešto prezasićeno ili nije prezasićeno?
Pa vidi, mislim, to je nešto što možeš da saznaš jako lakom pretragom. Ako ti proizvod na AliExpressu ima 5, 10, 15, 20, 30 hiljada prodaja, znači svako i njegova baba ga ima na šopu. To nije rešenje. Verovatno ga ima u Walmartu, verovatno ga ima po američkim supermarketima koji su slični Walmartu, ima ga na Amazonu, ima ga svuda. I ciljna publika je već upoznata sa tim proizvodom. Tako da, ovaj, prezasićenje, ja lično, znači kada pričamo o dropshipu, gledam koliko ima prodaja na AliExpressu, gledam koliko aktivnih reklama ima trenutno, znači odem na AdSpy, odem negde, isprovaljujem ključne reči, pronađem ovaj proizvod i gledam koliko ima engagementa, koga prodaje. Ako vidim da je konkurencija prevelika, može čak i tada, znači postoji uvek način, možeš čak i tada da proguraš proizvod ako imaš dovoljno iskustva, ako imaš dovoljno znanja i dovoljno kapitala. Međutim, ja generalno mene zanima. Mene zanima da ja budem prvi sa tim proizvodom na tržištu. I to je spor i dug proces. Znači, ti kada juriš proizvode koje već neko testira, a nisu još uvijek prezasićeni, to je jako brže. Znači, ti možeš u roku od nedelju dana nađeš i da testiraš, ili da kreneš da testiraš 3 do 4 proizvoda. Bez problema, možeš i više. Međutim, kada tražiš nešto što niko drugi još nije našao, a da je cool, da rešava problem, da služi nekoj svrsi i da ima prodajnu vrednost i naravno da je marža dovoljno velika, to je već otprilike negde, po mom iskustvu, bukvalno naleti možda na jedan proizvod u 2 meseca koji odgovara tim kriterijumima, tako da... Evo, nešto što često ja govorim ljudima, počnite, to jest naučite prvo da prodajete jeftiniji proizvod, a onda tek skuplji. Šta ti misliš o tome? Koji savjet bi ti njima tu dao, rekao? Vidi, ja se slažem sa tobom ako je u pitanju neko ko ima manji kapital. Znači, tu je početnicima, pogotovo na našim prostorima, je veliki, što da kažem, onako zaglavljeni su na jako nezgodnom mestu. Jer generalno nemaju veliki kapital da krenu, a nemaju ni preterano puno iskustva. Mm-hmm. I tu se onda bukvalno pravi onaj loop of death, da ti imaš novca da testiraš možda 5 do 10 proizvoda i ako to propadne, onda moraš da radiš još 3 mjeseca bi to uradio. Tako da se slažem sa tobom, ako je takva osoba u pitanju, nek se drži dalje od skupljih proizvoda iz jednog razloga. Biće ti skuplje reklame, više novca rizikuješ, veće su šanse da ćeš pući, ali takođe ne treba prodavati ništa što ima maržu manju od barem $20. Znači, ako je jeftiniji proizvod, može da se bundluje ono, buy three for the price of two ili kako god da je ovaj, priča, da se bundluje samo da marža bude veća. Tako je. I dosta agenta i dosta ovaj, pa da, dosta agenta u Kini obično daje cene 1 komad, 2 komada, 3 komada, 5 plus komada u jednom paketu. Tako da za te jeftinije proizvode je to pravo rešenje. Znači marža minimum 20% da bude i u početku gledajte u principu da prodajete proizvod koji nije iznad $50. Opet, kaže, zavisi. Ako imate mali kapital, to je preporuka. Ako imate više kapitala, to je onda druga situacija. I tu možete već da prilagodite negde ovaj, svoje očekivanja i svoje mogućnosti shodno, tako da eto. Mare, jesi li se umorio? Nisam, uviš. E, izvežbao sam se na Clubhouse-u, sad mogu da pričam, celu noć ti pričam ako treba, nikakav problem. Yes. Sjajna nova mreža, ti si tamo baš aktivan i prvi dan si pričao sa kim, reci svima. Ja sam pričao sa njim, ali sam mu postavio pitanje sa Grant Cardonom. Ovaj, ja to čisto kao nugget znanja, pitanje je bilo u principu kako da se efektivnije networkuje, kako da se gradi mreža sa ljudima koji su onako više nivoa iznad tebe i slično. Odgovor, na žalost, Grant nije stigao da, nego je drugi NLE koji se zove Tanner. Radi ClickFunnels, ne znam tačno šta je, uglavnom i on je neki guru, ovaj... Odgovor je bio, upadajte u mastermindove. Znači, plaćite da uđete u mastermindove gde su ljudi sličniji vama i svaki put, znači, nadogradit ćete svoje znanje, proširit ćete svoju mrežu i onda ajmo na sledeći, ajmo na skuplji, shodno time ovaj, vam se širi mreža. Tako da, eto, mala digresija, ali Clubhouse je ludilo ljudi. Ne mogu još uvek svi da se priključe Clubhouse-u, pošto je dostupan samo za
za iOS korisnike i mora da imaju pozemnicu. Ja sam ispucao, imao sam tri pozemnice, ne znam kako se dobija više, ali generalno stvarno jedna sjajna, sjajna mreža. Odi rumove, dobit ćeš još. Ukupno ćeš dobiti... Super. 6-8 pozivnica ćeš ukupno dobiti što si duže na Clubhouse-u, iako vodiš umove. Ok, evo, naučio sam nešto ja od ovog live-a, sjajno, to je ne samo ovo, već i haha. Ovaj, ljudi, ajde neke komentare, lajkove, čisto da vidim, jel vam je bilo vredno ovo do sada što ste čuli, mislim, pričamo, Mare, evo 50 minuta, još malo pa gazimo sat vremena, čisto neki feedback da vidimo 150 ljudi aktivno, meni je ovo baš wow, wow. Ne znam kako je tebi. Ludilo. Ludilo, da. Da. Evo, super. Rekao je Petar, kaže, guru, o kome Marko pričao, pitanju za network, Tanner, Chidester, a sam uskrnavio prezime, liko je napravio, taj lik, baš to. Super. Super, evo, kažu se, super, vrhunsko, uživam, sjajno. Nemojte da brinete, ovo će sve da ostane sačuvano, ko ne može da stigne da gleda do kraja, uskoro krećemo da odgovaramo na pitanja, ali bit će sve sačuvano i na Facebooku i na YouTubeu, tako da, evo i Tamara isto tu, pozdrav za Tamaru, sjajno. Ok, Mare, ajde da nastavimo, znači, pričali smo sa ovaj kako se zove, kako strukturno biraš proizvod i sad kad sve ovo znamo i koja, da li treba da odaberemo nišu, van product store, kako istražuješ generalno sve to, ajde koje alate koristiš da bi našao to, jel možeš to približnije da kažeš svima nama, mislim, šta je, kako da počnem da tražim proizvod, ajde, da kažemo, da navedemo plaćene i besplatne verzije. Vidi, ja koristim dva načina. Mm-hmm. Jedan, koji je najpopularniji, ja mislim, generalno, ne samo na našim prostorima, nego svuda, je, znači, ne koristim, pre svega da naglasim, ne koristim softvere za pretragu proizvoda, bilo koje vrste. Znam da postoje filteri, znam da postoje razne stvari, ali ako plaćam da se nalazim na platformi sa 5, 10, 15, 100 hiljada ljudi, koji manje više dobijaju sličnu selekciju proizvoda mojoj, ja nemam prednost. Tako da ne koristim bilo koju vrstu platformi za traženje proizvoda, koristim AdSpy. Alternativa za to je, kako se zove, Mare, tako je, Dropspy. Ja ne bih, pogledao sam ga, ne mogu da ga koristim jer fali jedan bitan filter, ali ajde sada da ne zalazimo pretarano. Reci koje, molim te, odmah ću ti reći da li ima ili nema. Dnevni broj lajkova. A nema na dnevnom nivou. Ima ukupan, da. Ali da, nema na dnevnom, tako je. Kada tražiš proizvode koji se tek skaliraju, jako ti je bitno da znaš engagement na dnevnom nivou, jer to je jako bitna statistika da bi video da li se skalira ili stoji onako u jednom nivou. Samo da te dopunim, ima jednu korisnu stvar, a to je da daj mi sve adove koji su kreirani od datuma do današnjeg datuma. Znači, daj mi sve aktivne adove koji su se kreirali u poslednjih 10 dana i imaju minimum 100 lajkova, što je super informacija. Mada meni je više zanimljivo da gledam broj šerova. Jer ako neko nešto šeruje, ja znam da taj neko kaže ja želim ovo ili kaže tebi treba ovo. Znači, šerovi su meni jako, jako bitna informacija, ja mogu da dobijem šta ima najviše šerova u poslednjih 5 dana, 10 dana, 15, 20. Tako da, Dropspy, mislim što se tog dela tiče, da. Pa to kažem, AdSpy je malo skuplji. Tako da za početnike nije baš obavezno priuštiv, ali eto, znači taj prvi sistem toolova i to je plaćeni tool, većinom radim kada gledamo da skaliramo, znači u jako kratkom roku prodaju, da pronađemo par proizvoda i da razbucamo konkurenciju pre nego što je skalirala, koristimo taj sistem, znači AdSpy, imamo podešavanje filtera i tačna, sva ta podešavanja filtera ću sa svima podeliti kod mene u grupi, kasnije kada izađe ceo kurs, i to je u principu to. Sem toga, nemamo softvere, ali imamo agente koje koristimo, znači preko AliExpressa
ništa više ne radimo u tom smislu, direktno se radi preko agenata i nikada, i to je tip za ljude koji koriste već sada agente, ne šaljite im nikada AliExpress listing, uvek im šaljite listing sa Alibabe jer je niža cena i tako dalje, tako da ne mogu baš da vam, jer znaju nekada i da zavisno od agenta do agenta da vam nabiju cenu. A drugi način pretraživanja proizvoda, znači to su dva koje ja lično koristim, nisu jedina, postoji još mnogo. Drugi način je upalim AliExpress, odem u kategoriju koja me zanima, u nišu koja me zanima, sortiram by newest i pretražujem. Znači to radim kada me zanima ili da otvorim novi shop ili da pronađem novi unikatan proizvod koji još niko drugi nije pronašao. Iz razloga što želim brzo da ga skaliram, da ga trademarkujem i da krenem sa svojom proizvodnjom, da to bude brand još pre nego što bilo koji drugi dropshipperi mogu da ga najure. Tako da, eto, to su dva načina koja koristim. AliExpress je besplatan, agenti su besplatni, samo treba doći, doći do njih. Mislim, besplatni nisu besplatni, nego možete doći besplatno do tih informacija. I jedine plaćeni alat koji koristim, znači u toj fazi, seo sam da tražim proizvod, je AdSpy. Dobro, i to je to. Tako je, to je to, ništa drugo mi ne treba. Lome dosta ljudi glavu oko toga. Svako mora da pronađe neki svoj sistem. Znaš, ja lično ne podržam, ja lično ne koristim sajtove koji nalaze proizvode za vas ili vam izlistavaju proizvode po nekim procenama koliko je prodato u zadnjih dan, dva, sedam, iz nekih svojih uverenja, a i zato što imam sistem koji radi. To ne znači da niko tamo nije pronašao proizvod koji radi ili tako nešto. Znači, to je samo moj lični pristup. Ja malo volim generalno u životu da idem van utabanih staza i ne volim baš mnogo da pratim savete koje svi ostali znaju, već tražim negde, što se kaže, svoju konkurentnu prednost, smišljajući način da to odradim ili bolje ili efikasnije sa svojim znanjem i sa svojim okolnostima. Tako da, eto. Da, da. Dobro, mislim da je ovo dovoljno, imamo dvije metode, mislim ne postoji jedna savršena metoda, znači što dobro si rekao, postoji jedna dobra metoda za tebe, to je za nas, postoji, ja znam sigurno jedno 15 različitih metoda, na suštine da nađemo jednu koja radi za nas i da ne lomimo glavu, da jurimo, da kažemo na sve strane, jer onda dođemo do overload informacija i ne možemo da donesemo odluku. A prvo što pomislimo, biće nam lakše. Sa više informacija ti prestaješ da funkcionišeš jednostavno, ne može. Znači, jedan izvor, ovo mi odgovara, testiram ovo, radi, ne radi, idem na sledeću i tako u krug da ne nađemo nešto što za nas radi. Dobro, Mare, znamo kako se traži proizvod, super. Hvala što si podelio sa nama tvoje metode. I sada kada imamo proizvod, gde da oglašavamo taj proizvod? Novine. Oglas u novine. Financial Times. Šalim se, pazi. Za većinu početnika Facebook. Facebook, dobro. I TikTok. TikTok. Jesi puštao oglas na TikToku? Yes. I? Vidi, ako imaš proizvod koji je, koristimo za primer viralne dropship proizvode iz zadnje 2-3 godine. Znači, ako je taj sistem, na primer, prošle godine šta smo imali? Imali smo massage gun, imali smo soothing bed za kuce i mace, imali smo, pomozi mi Mare, ko je još bio onako top 3 najviralnija. Sam i mozak, stvarno ne znam na što misliš. Nema veze, eto imamo dva, znači dokle god proizvod ima viralnost i dokle god je primenjiv na mlađu demografiju, TikTok je, znači i influencer i plaćene reklame, TikTok je stvarno ludilo. Ali, tamo su još deca i nisu kupci, onda su skeptični malo da počnu i da krenu, jer klinici ne kupuju, mislim, ali ispade drugačije sad po tome što ti kažeš. Pazi, ne bi se složio. Jeste mlada, mlađa demografija tu, ali milioni ljudi koji imaju 18 plus godina se nalaze na toj platformi.
Kako ljudi su ovih prostora da puštaju ovaj TikTok oglas, je li to još uvek dostupno? Je li dostupno? Izvini, prekinuo si mi se, šta si pitao? Kako ljudi s ovih prostora da puštaju ovaj TikTok oglase, je li to dostupno za balkanske zemlje? Ja koliko sam upućen, jeste. Sem ako se nije promenilo nešto preko noći. Znači, TikTok ads, napravite profil, nisam siguran da li su, znaš kada, ja sam upao na TikTok još kad su bili u beti. I onda si slao zahtev, pa si čekao da te odobre i tako dalje, ali eto, ja sam mislim tada ušao, sad iskreno nisam se ni zanimao pretarano da vidim, evo, ajde, sad ću baciti pogled. Oni su se ranije zvali Music nešto, nisam siguran, ali sećam, Gary Vee je pričao o njima još u nekoj drugoj, trećoj njegove knjizi. Evo, zvali su se ByteDance ili tako nešto. Dobro. Nešto slično, ako misliš na to. Da, evo, znači sad sam proverio, potvrdio informaciju, TikTok/business, to je to, znači pravite nalog, upadate bez problema, i to je to, eto. Vidiš, ja sam učio nešto novo. nisam ne te proveravao uopšte. Ja ste pitao ovo pitanje iz jednog prostog razloga, pošto početnici, skoro manje više, puno njih krene sa fitness ili beauty nišom, koja je jako teška za Facebook oglašavanje, iz prostog razloga što ljudi, kad ih pitaš jesi li pročitao polisa, oni pitaju šta je to. I onda ne znaju da efekat pre i posle ili da kadrovi ne smiju biti preblizu kože. Generalno, proizvodi koji se nanose na kožu, stavljaju u usta ili na kosu, početnici treba da izbjegavaju na Facebooku. To je nešto što ja preporučujem. Eto, volio bih da čujem i tvoje mišljenje. Generalno, takve stvari, krenite sa Google Ads, mislim, to da kažem vam, drugačije se prezentuje. Volio bih da čujem šta ti misliš, šta bi im ti savjetao što se toga tiče. Pa vidi, ajde, mislim, Ad Policy se nauči. Facebook Blueprint je besplatan, svako ko želi, mislim, da se bavi reklamama. Ja znam da je Facebook Blueprint jako dosadan i da mnogo pametuju, ali, znači, ako ne Facebook Blueprint, kokice, sok, Facebook Ads Policy, iščitaš. Da. 20 minuta. Što se tiče drugog dela pitanja, vidi ovako, ciljna grupa proizvoda diktira platformu. Bravo. Tako da, naš Facebook je sada većinom, Facebook je jako, da kažem onako, manje više balansiran, s tim što klinci su sada najviše na TikToku, više mlađe populacije na Instagramu, sad već dolazimo do faze gde se mreže dele po starosnoj dobi. I da. Facebook je generalno, mislim, zadnjih godina, koliko god ljudi pravili profile na njemu, mlađa publika ima Facebook profil, ali ga ne koristi. Ili koristi Messenger i to je to, sve zavisi. Tako da, ako gledate gde da reklamirate proizvod, postoji više stvari koje morate da se zapitate. Prvo pitanje, gde je moja ciljna grupa? Da li je na TikToku, da li je na Facebooku, da li je na Googleu, da li je na oba? Ako želite Google Search da radite, znači, prvo pitanje treba da bude, je li moj proizvod nešto sa čim je tržište upoznato? Ili problem koji rešava? Znači, u smislu, ja sam imao jedan proizvod koji za pet nišu, gde bukvalno nisam mogao prva tri meseca da pronađem ključne reči. Ne zato što nisam dovoljno istraživao ili slično, nego jednostavno, skroz novi proizvod na tržištu, skroz nova stvar, niko ni ne googla problem. Razumeš? Tako da, za mene, u početku, na primjer, Google Ads nije bilo mesto na koje želim obavezno da idem. Pričamo o search, display, YouTube je druga stvar, ali ajde da se vratimo nazad. Znači, prvo, gde se nalazi moja ciljna grupa? Drugo, koliki mi je budžet? Želite, znači, u svakom momentu idealno bi bilo da imate barem 50, minimuma, barem $50 dnevno da uložite u mrežu. Ako je manje od toga, bolje je da potrošite 30 do $50 na Facebooku, nego da trošite po 5 do $10 na tri različite mreže. Da. Ne kažem da to ne može da radi, ali kažem da vreme koje je neophodno da prikupite sve podatke, da optimizujete, plus šanse da stvarno znate šta radite na 3-4 različite platforme su jako male. I treća stvar, zadnja, a to je koju platformu najbolje poznajete, u smislu algoritma, postavljanja kampanje, optimizacije i sl.
prevodu fokus na jedno. Mislim, ne može na sve strane. Tako je. To je suština. Dobro, odličan odgovor. Ja sam zadovoljan. Evo, vole bi da čujem ljude koji su ovde, da li prvo vide ovaj baner dole koji se tiče Markove besplatne knjige za Facebook reklame. Napišite samo u komentaru. A Mare, dok oni pišu, jel možeš nešto da kažeš ljudima vezano za tu knjigu, što oni to mogu da nađu? Hoću samo Milanu da odgovorim. Kaže, kako TikTok kada njihov biznis menadžer ne radi za Balkan? Ja ne znam za Balkan, ja sam svuda prijavljen preko stranih firmi, tako da to je moja mana. Znači, ja sa poslovanjem sa naših prostora stvarno nisam nisam toliko u toku. Tako da eto. Znači, proverite, bacite pogled TikTok /business, ako radi, probajte VPN, ako ne radi, ako imate firmu u inostranstvu, ne bi trebalo bude problem. Sve u svemu, da se vratim na tvoje pitanje, znači šta se nalazi u mojoj knjizi, knjiga je manje više blueprint, znači korak po korak, kako da postavite svoju prvu Facebook kampanju. Znači, nije knjiga koja će vas naučiti kako napravite milione, nego je knjiga koja će vas usmeriti da postavite svoju prvu kampanju. Pazi, iz jednog prostog razloga, knjiga ima oko 80 strana, većina njih je onako bukvalno step by step guide da postavite kampanju i završavamo sa time kako da znate da li vam dobro ide, da li vam ide loše, šta da uradite u kom slučaju i tu ga završavam. Postoje dalje nivoi optimizacije, različiti slučajevi i tako dalje. Ovo je znači prva u seriji koju ću tek izbacivati, tako da najviše služi totalnim početnicima. One koje već radio Facebook reklame, velike su šanse da već to zna, tako da eto. Da li je to nešto što ti i dan danas koristiš? Izvini, ajde opet. Da li je to nešto što ti i dan danas koristiš? Mislim, to što si pisao u knjizi, to je nešto što na taj način ti testiraš proizvod. Tako je. To je struktura koju ja koristim, boga mi, već dugi niz godina. Tako da, jako je uspešna za bilo koju nišu, čak i za druge biznis vertikale. Koristio sam i u lead generationu, koristio sam i za crowdfunding, koristio sam i za gomilu stvari. Tako da, struktura je samo ono kako da tebi bude logično, da tebi ima smisla i da je dobro podešeno, da bude dobra baza za skaliranje posla. Tako da. Ljudi, imate besplatnu knjigu od nekoga ko je jako uspešan u ovom poslu, gde je pisao korak po korak, bukvalno je nacrtao kako se testira posla. Da, znači, bukvalno. Evo, dobio sam feedback da vidite ovaj baner dole sada ili kad se završi live, svi tamo skinite, čitajte, gledajte, primenjujte, nemojte samo, eto, meni se dosta ljudi javilo, ja sam odgledao, ne znam, dva kursa, tri kursa, pet kursa, super, a šta si uradio, šta si primenio, svi traže neku siguricu. I ovo je jako bitno da kažemo ljudima da jedan biznis nije siguran, zahteva rizik. Znači, nema sigurice, samo počnite, dobite rezultat, ne radi, cepaj dalje. Znači, ono, konzistentnost je jako bitna. Ali evo ima, znači, informacije su danas besplatne. Evo jedna super knjiga od Mare, to opet da kažem, skinite, testirajte, probajte i Marko ima sjajnu grupu gde odgovara na pitanja, a ista pitanja možete postavljati u dropshipping podrška. Aktivan je i tamo, tako da šta čekate? Da. Evo vidim, neko pita, izvini, kaže neko free for members, kad sam kreirao akaunt u Lugovo si dalje $15. Ljudi, morate da se učlanite kod mene u grupu. Mislim, znam da je sad malo soft sales pitch, bukvalno u grupi imate još i besplatan kurs pored svega, tako da učlanite se u grupi pretražite e-book, ključnu reč, izaći će vam kod da dobijete 100% discount na checkoutu i to je to. Znam da je malo zavrzlama, da budem iskren, mrzalo me da ga uprošćavam, tako da, eto, dođite u grupu. Ovo je za vrednost, znači, dođi u grupu, dobit ćeš besplatnu knjigu, molim lepo. Mislim, i besplatno znanje, i besplatan kurs, i nećeš više. Da. Mare, pričamo već sat vremena i 10 minuta. Prolete. Imam bonus pitanje za kraj, pa da krenem da odgovaramo ljudima na pitanja. Mislim, evo, hvala svima, 140 ljudi, skoro 150 ljudi, ovo je fantastično, mislim, ono, sat i kusur vremena pričamo i tu su, ono, sjajno.
Bonus pitanje da pomognemo malo svima, top 3 niša za 2021. po tvom nekom izboru, šta bi ti preporučio ljudima da krenu? A ne pričamo o van product store-u, eto to, jako ti je to da kažemo možda... Vidi, u principu, znaš kako, imaš evergreen niše. Uh-huh. Top niše, kada mi kažeš, uh-huh. moj mozak to razume, niše koje će najverovatnije biti najprofitabilnije u 2021. Da. Pets, koje je ubedljivo godinu za godinom jedna od ono u vrhu. Uh-huh. Beauty, standardno, većina ljudi uskače u to, beauty niša stvarno jeste jedna od najboljih u koje možete da uđete. E sad, treća je moja lična pretpostavka, tako da uzmite je onako sa malo soli, ne mora da znači da sam u pravu, ali outdoor niša. Znači camping, hunting, fishing, aktivnosti generalno na polju, bilo koji proizvodi koji su vezani za aktivnosti van kuće, ovaj, i to je negde instinkt vezan za sve što se dešava i za činjenicu da ljudi polako kreću sve više i više da izlaze, barem, ovaj, barem u Amerikama. Da, moja neka logika je da će ono, da kažemo, travel niša da doživi ekspanziju kada prođe sve ovo ludilo sa koronom, iz prostog razloga što ljudi će u inat da putuju što više. Ovaj, jednostavno onda će se kupuju gadgeti za travel, a generalno camping oprema, stvarno, mislim, ljudi u prirodi, svaki proizvod rešava neki problem iz kampinga, tako da... Bukvalno. Bukvalno, da. Ok, meni je fantastično ovo što sam prošao sa tobom, ovaj, da kažemo, sat i kusur. Ovo bi u komentarima svi da napišete da vam je ovo bilo vredno pitanje na koje sam ovaj postavljao Maretu, a sad ćemo da krenemo, da kažemo, sa pitanjima iz grupe. Da li prvo iz grupe ili sa Instagrama? Mare, biraj. Ajde, prvo ćemo iz grupe, pa ćemo onda sa Instagrama, pošto većina ovde ekipe je iz grupe, tako da čekaju odgovor već sat vremena, daj da im damo ovaj, malo znanja. Najlepše za kraj, nema šta. Ovaj, evo, Darko Primorac pita, kako najbrže pronaći poznanog suplajera za odabrani proizvod? Da te ne bi puno istrošio, ovaj, malo ću da odgovaram ja, malo ti, mislim, pričaš već sat vremena, ja se trudim što manje da pričam, ali generalno hoće ovo da bude zahtevno, da. Tako da, evo prvo pitanje od Darka. Kako naći ovaj pouzdanog suplajera? Ja mogu pošaljem listu agenata, koji svakako hoću da objavim kod sebe u grupi, ali supplier... Ja im treba u početku. Sada ima dosta agenata koji prihvataju bilo koji broj porudžbina. Znači, nema više, ima i dalje oni koji traže minimum 20 ili minimum 50 dnevno, međutim, dosta i onih koji će raditi bilo koju količinu. Tako da, ovaj... Ok. Mislim da je to konkretan odgovor. A kako naći suplajere, toliko ljudi izbacilo sve te liste, to je sad bukvalno javno je dostupno, ti agenti su eksplodirali sada tokom prošle godine, tako da... Super. Super, čekamo svi tu listu pa će ovaj, da navalimo svi na nju. Čekaj, izvini, pitanje je kako naći pouzdanog. Pouzdanog, to je bitno. Odabrani proizvod, da. Sad, znam za ove koje ću ja lično izbaciti, su pouzdani, ja ih koristim. To su ljudi sa kojima nikad nisam imao problema, bilo je oni sa kojima ja sam. Trial and error, znači probate, vidite kako ide. Super. Miloš Trančić, na koji način radite marketing research? Ovo, generalno, mislim da mu je ovde konkretno pitanje kako da upoznamo svoju publiku, a ne za proizvod smo pričali. Mislim, gde istražuješ svoju publiku? Ajde malo da dopunim ovo pitanje. Pa vidi, ja koristim u principu inbound metodologiju marketinga što se tiče pronalaženja ovaj, publike. To inače možete na HubSpotu da prođete besplatan kurs inbound marketinga. Ko nije, jako je korisno. Ja pravim buyer's persona. Znači, postoji par pitanja, to je više
Pa to je više kao u početku, ti je to ono mind game. Ako nemaš dovoljno informacija, a nemaš novca da radiš detaljne analize tržišta, što je u većini slučajeva tako, u principu imaš set pitanja. Znači, koje pod jedan, to su sad, ja navodim, postoji, googlajte buyer's journey, ne, buyer's persona template, izaći će vam konkretna pitanja, ali uvek možete da dodate svoje. Za mene, koliko godina moj kupac ima, kuda se kreće, kada kažem kuda se kreće, ne mislim lokacija, mislim grupe, razmišljanje, interesi, čime se bavi. Naprimjer, ako prodajem, da kažemo, nešto za bol u leđima, znači, razmišljam koja je ta osoba, je li to IT-evac, je li to executive, da li je to neko ko, bukvalno dođem do tačke, googlam, da li u Walmartu sede ili stoje kasirke, gledam da li je, i onda, kada imam te template, znači, ok, imam IT menadžera, imam executive-a, imam kasirku, nije ni bitno, znači, pričamo hipotetički, onda krenem da razmišljam za svaku od tih podgrupa, koliko godina ima, koji su najčešći interesi, znači pričamo o proseku, gledam da pogodim što bolje mogu na osnovu sopstvenog znanja, malog googlanja i slično, koliko godina imaju, s kojim problemima se susreću, kolika im je procenjen ono average income, što može biti bitno da bi se znali jel te ukusi i izbori tih ljudi itd. itd. I kada napravite tu personu, ti znači u tom buyers personi imate interese koje možete targetujete, imate godine, imate gomilu stvari koje može da vam služi nadalje. I onda kada testirate, dobit ćete tačne zaključke da li ste pogodili ili niste i šta je zapravo istina. Da. Prevod na srpski, avatar kupca, eto tako da kažemo ako može. E, upravo, tako je. Da znamo koga targetiramo, mislim, šta radi, gde se kreće, koliko para troši, koliko zarađuje, šta čita, da li je u vezi, nije u vezi, mislim, gomilo pitanja to ima, ali generalno što prostije, mislim, uvek, generalno ljudi misle da više informacija je bolje, mislim, ajde kreni sa osnovama, a to je ovo što si ti rekao, mislim, nema puno, super, meni je ovo sjajan odgovor, ajmo dalje, da kažemo, Predrag pita, Stanojčić, da li pratite šta koriste celebrity, šta je kod njih u trendu, pa tražite iste ili slične stvari i iskoristite to kao interes za kampanju, recimo. Šta misliš ti o ovome? Ja konkretno ne radim to, ali upoznat sam sa pristupom. Da, mislim, ovo je više za ljude koji su u beauty niši, ja mislim, ono celebrity se tu više, da kažemo, reklamiraju od influencerki do poznatih, sad je to manje više isto. Ok, Isidora Mrković pita da li imate iskustva sa dobavljačima na teritorije USA, da li imate iskustva sa platformi kao što je na primer Wholesales2B, ovo je sad više pitanja u jedno, ali generalno da li imaš iskustva sa dobavljačima sa USA, mislim to je sad ova lista agenata verovatno ili... koji si pričao? Agenti su u Kini, u Americi, znači za suplajere nemam, u smislu za ljude koji prodaju direktno iz Amerike, ali postoje warehouse-evi, postoje, znači ima Next Smart Ship, to su ljudi sa kojima sam ja bio u pregovorima što se tiče skladištenja robe i slanja, i postoji Ship Bob koji je jako popularan isto, koji radi istu stvar i već sada, prošle godine je baš porasto broj, to su u principu magacini. Znači magacini koji vam rade uslugu slanja. Da, neki next level u fazi 2 ili 3, ja to tako volim da... Tako je, to je kada već nabaviš svoju količinu, kada već isti đavo kao Amazon FBA, samo bez Amazona, mislim, eto. Da više ljudi previše unapred, jednostavno stani, čekaj polako, problem po problem, mislim, okej je da radiš logistiku, ali ne sada tražiš proizvod, tako da, nadam se Isidora da ti ovaj odgovor bio okej, i postavila da kažem, evo ima u istom komentaru drugo pitanje, a to je da li prevelika želja sa uspehom i prevelika želja da se brzo uspe mogu negativno da utiču na razvoj brenda, kako se izboriti sa svakodnevnim pritiskom. Manje više si u sredini dao neke odgovora, to je ugasiš sve na 5 dana i igraš igrice. Ili odem da se vozam negde. Da.
prevelika želja sa uspehom, mislim, šta mislim, je li to može dobro ili loše da utiče? Zavisi šta je proizvod toga. Ako je proizvod toga nestrpljivost, onda može loše da utiče. Ako je nus proizvod toga motivacija, onda zavisi. Ali individualno od osobe do osobe, nije za svakog univerzalno isti odgovor. Jer puno njih krene, ne znam, krene, evo ja imam 500 evra, ja ću sad da razbijem. Dođe sa prvim proizvodom i grune 100 evra dan i pukne sve. I kaže, ovo ne radi. I to je to ono za što želi brzi. Znači, morate da radite ovo polako i da kažete sebi što ste sporiji, to bolje. Konzistentnost je, da kažemo, ključ ovde. Da kažete sebi da je ok da uspe i za 3, i za 6 meseci, ali sebi da date neki rok. Koliko ću ovo da radim da bi bilo uspešno. A ne, mesec dana izdvojit ću nedeljno po 2-3 sata, imam taj budžet, pa šta bude, bude. Da. Ajmo sledeći. Mislim da je stvar, pre nego što nastaviš, ja mislim da je stvar u tome što većina ljudi uskoči u ovo šta bude, bude. S tim mindsetom neće biti ništa. Da. To je stvar. Znači, koliko god da je ovo takav koncept biznisa da jako jeftino možete da uđete u tržište, i dalje šta bude, bude, nema ništa od toga. Ili se nešto radi, ili se ništa ni ne događa. Znači, ja razumem da dosta ljudi ima ono full time job i onda da radi ovo, pa imaju i porodicu, pa ne mogu obavezno da posvete po 6, 7, 8 sati dnevno, ali ne gledajte u vremenu koje provodite, već u stvarima koje radite. Znači, ako je potrebno 2 sata da se postavi šop i taj šop izgleda pristojno, nema potrebe da potrošite još 8 sati, samo zato što možda ste vi očekivali da je toliko vremena neophodno, to bude dobro. Znači, radite pametno, nemojte pošto poto, ali uzmite stvar jako ozbiljno. Ja znam da to može biti teško, ni ja nisam shvatio ozbiljno u početku, jer mi je bilo ono, kao čoveče, gledaj ovo, sa 1000, 1500 dolara ti napraviš, bukvalno u desetostručiš kapital u roku od 2 meseca, i onda kao bilo mi je, znaš, da. Nije mi negde išlo u glavu, dok kada ulažeš veće pare, 50, 60, 100.000 dolara u nešto, znaš kako ga ozbiljno shvatiš, znači ne postoji rupa nigde, tako da... Sjajno. Nije mnogo bolje odgovor, još jedan put. Hvala, Mare, i u moj ime. Boško Mirković pita, mislite li da ima previše dropshippera na svetu, Balkanu, i hoće li zbog toga propasti ovaj plan online zarade? Šta ti misliš o tome? Ja. Koliko postoji turističkih agencija? Da. Koliko postoji prodavnica, koliko postoji bilo kog biznisa. Kvalitet preko kvantiteta. Može da ih bude od cele Amerike, eto, znači ne znam za Balkan, od cele Amerike, od 300 miliona ljudi, da je 200 miliona se bavi ovim poslom, biće malo teže, ali dokle god znaš kako, spreman si da uložiš, spreman si da se trudiš, da naučiš, da radiš, isplivaćeš. Jer odmah računaš, od 100% ljudi koje se bavi dropshipom, 70% njih još nije našlo prvi uspešni proizvod. Ostalih 30%, od tih 30%, barem polovina toga, još uvek nije skalirala shop na iznad ono 600-cifrenih mesečnih suma. Da. I otprilike 5 do 10% bih ja rekao da su prešli već u milione, a od tih 5 i 10% sad broj koji su ono, ne znam, najuspešniji, kao što je Inspire Uplift ili kako već Gymshark, što je bio pre nego što su prešli u e-com, to je druga stvar, ali poenta priče je koliko god riba postojalo u moru, gledaj da budeš ajkula i da pojedeš male ribice, isplivaš na površinu, evoluiraš. Da. Eto, ja bih volio da kratko odgovorim na to pitanje. Ljudi, ono, generalno, ako vam se bilo koji biznis ne prebaci online, gotovo zasigurno propada, mislim. Jednostavno, živimo u 21. veku gde je sve digitalno,
uskoro ljudi će prestati da koriste ruke, sve će da se poručuje preko glasovnih poruka, tako da ovo je nešto što će samo da raste. Suština je što ima puno, to jest problem je što ima puno istih shopova i ljudi su počeli da prepoznaju dropshipping shopove. Tako je. Prvo što vide, ovo je neki kineski sajt, neću da kupim odatle. I to je problem, a u stvari za vas može samo da bude prednost, jer šta možda kažete sebi, ja ću biti drugačiji, sad ću da budem bolji, neću da radim sve što je isti, to jest neću da kopiram i da budem kao svi ostali. I to samo može biti prednost, samo ti kopiraj, rade i tako dalje, mislim. Sad ću ja da napravim jednu lepu priču za sebe. Ajmo sledeće pitanje, Mare, skoro sad i po, pokušat ću sad da se ubrzam, da pokušam na što više pitanja da odgovorimo, da kažemo što kraće je moguće. Šta misliš o tome? Ajde, da vidimo, rapid, da. Hrvoje Dokoza pita, koje tehnike, aplikacije koristite da ostanete produktivni i organizovani? Evo, ja ću ovo da odgovorim. Ja sam pre 2 meseca shvatio da je moja produktivnost znatno pala i kreneš da tražiš rešenje. Ja sam našao mentora za produktivnost, ovom putom ga i pozdravljam, to je Dejan Savić. Nađite njegov YouTube kanal, prepun je informacija i generalno sve što ti treba u stvari jeste kalendar i da radiš 80% stvari gde je tvoj cilj, a 20% ono što ti je nebitno. Znači jednostavno imaj nedeljne ciljeve, imaj mesečne, imaj godišnje, imaj petogodišnje, imaj viziju gde želiš da budeš i jednostavno kad sve to staviš na papir, materializuješ i vidiš gde želiš da budeš, nema izgovora više. Znači, isplanirao si nedelju, stavi top 3 prioriteta, to radiš, cepaš dalje. Ajde, ovim tempom da pokušavamo da odgovaramo, Marija. Stjepan pita kako pronaći pravi proizvod i dobavljača sa kojim ćemo poslovati. Mislim da smo na ovo pitanje odgovorili. Mislim, pravna regulativa tokom postavljanja i slično. Da. Ok, mislim, kako pronaći proizvodi naš, i ovaj, kako se zove, dobavljača, vrati se, pogledaj u prethodnom delu. Kumar pita par pitanja, ako bude prilika za odgovor, kako prepoznati da li je AliExpress dobavljač Factory, a ne middleman, ako ima načina? Ili imaš odgovor na ovo pitanje? Koji god proizvod da nađem i da želim da ga testiram, kažem, ja radim preko agenata, pre toga ono što sam radio jeste, tražio sam taj proizvod dalje na AliExpressu, sve dok nisam našao najnižu cenu sa ili najboljim ocenama ili direktno da je seller fabrika, tako da eto. Dobro. Najbrži i najpouzdaniji način za naći USA dobavljača van AliExpress networka koji podržava dropshipping. Evo, ja ću ovde samo da dodam da imate na dropshippingpodrška.com listu vendora koje ja koristim. Jedni od njih su CJ Dropshipping, Sourcing Box, Hyperscoo, jednostavno ne postoji savršen dobavljač vendor. Znači, slobodno mogu da kažem da su svi sranje, ali generalno nađete onog koji ima najbolju cenu vašeg proizvoda i najbržu isporuku. I to je dobar početak. Ja AliExpress koristim samo za analizu proizvoda, jer tamo vidim koliko se nešto konzistentno prodaje ili šta je novo izašlo, pa onda jurim dalje novim ostalima. To je moja metoda, ali evo jedan brzinski odgovor što se toga tiče. Nenad Cvejić pita, ukoliko smo u mogućnosti, šta prepustiti drugima da rade za nas? Ovo je odlično pitanje. Koji su to poslovi od DSO gde unajmljujemo profesionalca u toj oblasti, može značajno da napredi poslovanje i uštedi dosta vremena. Mare. Pa evo ovako, znači prvo gledamo sa tačke gledišta, već imaš prvog vinera, već imaš ostvaren neki prihod. Znači, sa te tačke gledišta ono što treba da radiš je da zapošljavaš svoj takozvani core team. Znači, to je tim menadžera koji će kasnije da ti sami porastu ostatak tima. Project manager je neophodan da ga imate, znači ako ste u toj fazi, project manager i barem jedan VA za vas lično da vam skine barem 20-30% stvari sa svakodnevnice, tako da možete da se fokusirate na nešto drugo. Ako tek krećete i gledate da zaposlite jer želite da nadoknadite možda manjak svojih veština ili slično,
Tučem se u svojoj glavi između eksperta, mislim eksperta za plaćene reklame i project menadžera. Ali eto, jedno ta dva. No. Koga si prvo zaposlio? VA. Bukvalno VA-evi prvo, kasnije kada krene da se raste ide project manager sam registruje posle pravi mapu kako izgleda interna struktura i tako dalje i tako dalje. Da, da, da. Generalno, eto, kad napravite tu strukturu, šta sve radite, to sam ja to Dejana naučio, kad napravim strukturu svake pozicije, samo gledam da izbacujem s tebe i pojedinačno iz svake te pozicije i da na kraju imam project menadžera, mislim, ovaj, ok, mislim da je ovo super odgovor i od tebe, Mare. Možemo sad da pređemo na Instagram pitanja, jer ovo grupi smo, da kažemo, odgovorili. Ajde. Evo ja ću da otvorim, pošto si ti postavio pitanje kod sebe, pa možda bi mogo redom i ti da ih čitaš sad malo. Kako raditi Facebook Ads sa novim pikselom iOS 14? Ajde tako da krenemo. Može. To je prvo Dobro. Pitanje. Ovde ne vidim imena ljudi. Nisi ih, ali verujem da ako gledaju ovo, prepoznaće se, a svaki ovaj odgovor će značiti ljudima koji su ovde. Znači, što se tiče iOS-a, iOS-a 14, krenulo je privacy ludilo, instalirajte Conversions API, to je prva stvar, verifikujte domen, to je druga stvar, to su dve ključne stvari koje morate da uradite ako mislite da nastavite dalje. Conversion API nije neophodan trenutno, ali bit će jako brzo, tako da, znači to se zove, zvaćemo ga CAPI, pošto je Conversions API, znači CAPI i verifikujte domen. Što se tiče samih uticaja ove iOS 14 update-a na algoritam, gubite mogućnost da pravite custom konverzije, jedino što dobijate jeste 8 standardnih eventova, da prevedem sa španskog sela, znači moći ćete da pratite samo stvari kao što su purchase, add to cart, initiate checkout, add payment info, lead generated i slično. Ono što vam Facebook sam po defaultu da kao opcije za praćenje, znači kao konverzije. Imaćete dosta tih eventova. Što se tiče šireg uticaja na sam Facebook, znači gledajući po mojim nalazima, uzima po stvarima koje se događaju, negde imam onako malo zaprljane podatke, znači nisu prijavljene sve kupovine ili se dogodio neki kiks u samom reportingu, usled iOS 14. Koristite analitiku, koristite cross-reporting platforme, ne postoji brzi kratak odgovor za to, ali za sada, znači ne brinite previše, većina problema će se odraziti na advertisere koji već troše milione i koji imaju ili ogromne shopove, znači na foru Inspire Uplifta ili slično, sa mnogo artikala i sa mnogo custom konverzija, ali za sada ne brinite pretarano, znači to nije novi piksel, eto samo da deklarišem to, znači nije novi piksel u pitanju, samo je ta zaštita privatnosti, rešavate tako što instalirajte Conversions API, verifikujte domen u Business Manageru, pisao je Mare, ti si objavio članak o tome sad skoro, o verifikaciji domena, u svojoj grupi, tako da ne brinite pretarano za uticaj koji sam update ima, možda nećete dobiti sve podatke, ali dalje imate više nego dovoljno reportovanih eventova da se Facebook optimizuje, tako da eto, to je, svi su sada u toj fazi, držite se, polećemo, tako da vidjet ćemo kako će se dalje razvijati situacija. Gde je problem, tu je rešenje. Ajmo sledeće pitanje, moraš brže, Mare, ne možeš od 3 sata da odgovaraš. Evo, sad ću najbrže moguće, ajde. Znači, da li čekate pitanje punoletstvo da bih krenuo sa DSO-om? Ne, ajmo dalje. Ajmo dalje. Ja sam mi zanimao zašto ne. Pa šta ima da čekaš, mislim, ja nisam čekao, nema šta da čekaš. Ako je problem firma i slično, Ćalek, jeva, baba, deda, pomagaj, otvaraj mi firmu, snađi se. Bukvalno snađi se, znači ajde da ne bude da ono skidam ljude, nije to stvar, nego pronađi nekoga u tvojoj porodici ili prijatelja koji je punoletan, neka za tebe postavi sve što se tiče legalnosti i to je to, kreni u akciju, ne moraš da budeš punoletan da bi se bavio dropshipom. Eto. Da. Super. Sljedeće pitanje je kako napraviti market research step by step?
Mislim, step by step. Ja mislim da smo to odgovorili već. Da, da. Step by step je, mogo bi je pričati o tome narednih sat vremena, ali odgovorili smo, ja mislim, bilo je u sklopu jednog dobrim pitanja. Dobrim delom jesmo, da, da. Mislim, stvarno, da. Ovo su teme gdje, ono, to je kao kad vas neko pita kako se operiše srce. Mislim, ajde pričamo o tome. Testiranje više proizvoda u isto vrijeme ili jedan po jedan, minimalni budžet po AC-u za test. Evo ja ću na prvo pitanje, kreni polako. Znači, puno njih krene od jedan put pet proizvoda, ludilo. Nauči prvo da čitaš metriku, da voziš auto, pa onda idi 100 na sat. Ne možeš odmah sve od jedan put. Znači, ako si početnik, kreni polako. I, za početak će ti biti ok, skroz. I jedan proizvod nedeljno, kasnije ćeš jedan proizvod mesečno, pa ćeš da ga testiraš dva mesečno, pa jedan put nedeljno. Znači, stvarno nigde nemojte da žurite s ovim. Naučite prvo da vozite polako. I minimalni budžet za AC-t, po AC-tu za test, mislim da, Mare, ti to imaš onako detaljno opisano u tvojoj knjizi, ajde da se zadržimo u stvari ovdje s tim odgovorom, skini knjigu kod Mareta na sajtu, stvarno je detaljno napravio step by step upusto, bukvalno ono, klikni tu, upiši to, upiši, mislim, ne može bolje. Broad scaling budžet, ABO, CBO, manual or auto bid. Jesi i to pisao u knjizi, Mare? Sve sam pisao u knjizi. Dobro. Kada će biti gotov besplatan kurs? Ovo i mene zanima. Mislim, krenuo si lepo i stvarno radiš odlično to u grupi. Kada će biti gotovo, Mare? E, grupa je, pazi, znam da izdaje kao da je groblje trenutno i postoji dobar razlog za to. Dobar razlog za to je bio što mi je Q4 bio ludnica. Ajde, da ne širim previše, ima u mojoj grupi objava da sam tačno iz detalji su zašto kurs kasni. Siri. kurs bi trebalo, kažem, trebalo bi da bude ceo izbačen do kraja sljedećeg mjeseca. Snimljeno je 80% materijala. Jedino što čekam je, ne želim da ga izbacujem video po video, zato što shopovi, to jest shop koji koristim, znači u kursu vam pokazujem, pravim shop, nalazim proizvod, skaliram taj proizvod i tu se završava prvi deo kursa, znači krećemo u skaliranje. Tako da, jednostavno da ne bi dešavalo se gomili youtubera i edukatora, kogod je to uradio, uvek se našlo 5, 10, 15, 20 ljudi koji su došli i iskopirali shop i proizvod jedan kroz jedan i bukvalno onako zadavili shop na kome se i dalje snimao content. Tako da iz tog razloga nisam izbacivo da ne bih pre vremena otkrio i ime shopa i ostale stvari, tako da ostalo je se snimi još 20%, čekamo neke rezultate, ide na edit i izbacuje se sve, znači u roku od nedelju dana, od dana kada završimo edit, to se izbacuje i onda se bacamo na gomilu kontenta koji će biti objavljivan u samoj grupi, od blogova do YouTube videa, do webinara, do ljudi svega i svačega. Znači, obećao sam velike stvari u grupi i ispunit ću ih. Eto, taj put je morao malo da se izmeni jer ja učim kako nikada nisam radio ovo ranije, znači ja učim usput, tako da sve je ok, sve će biti kao što je rečeno. Nadamo se do kraja sljedećeg mjeseca, ako ne, budite u grupi, poslaću update, ali ne brinite se, kurs dolazi, bit će gotov do kraja i samo je... Znači, vidi se da jedva čekaš. Majke mi, jedva čekam da ga izbacim, znači, da ne bude da zezam ljude, ne, stvarno, znači, bit će gotov kurs, sve će biti završeno, tehnički problemi, čisto da bismo spasli shop, da ga ne udave pre kraja snimanja, tako da je. Sveci, Mare, sljedeće pitanje. Ajde. Da li mogu biti uspešan DSO sa $500? Znači, ovo je pitanje koliko mi para treba. Ako si u marketingu duže, da, ako si kraće, ne. Svakako ne. Moram da se sečem taj san, ne. Sve da puštaš reklame sa $10 dnevno i da sa time napraviš po jednu prodaju dnevno i da si barem break even, to neka ti bude $20 dnevno, znači ti imaš da izdržiš otprilike, nezgodno račun, ne znam, ja se ne bi, barem 1500, po mom iskustvu barem 1500, neko će uspjeti sa 500,
Da, ljudi zaborave tu da im je dobar taj cash flow, da jednostavno, evo, šta će da se desi u trenutku kada PayPal zamrzne $7,000, Mare, ti znaš o čemu pričam. Ne samo to, nego šta se desi kada ti isplate idu na svakih nedelju, da, a ti plaćaš robu odmah, znaš, da. I reklame, i ostalo, tako da... Kako, evo, potrošio si na pretplate, na aplikacije... dao si na Facebook i treba poručiš robu, ali nemaš cash flow jednostavno, šta da radiš? Tako. Da je $500 samo za reklame, pa i nekako, da kažeš da imaš odvojeni štek da naručuješ robu i pokrivaš ostale troškove. Ali eto, ajde, evo, spustit ću ga. Za šamar za mnogi, ali jednostavno, mislim, dropshipping je stvarno biznis model sa minimalnim ulaganjem. Da. Sa $500 nije dovoljno. Ajmo dalje. Nije važno za DS, ali koje navike smatraš odgovorim za sopstveni uspeh? Omare, ti si mi poklonio sjajnu knjigu za novu godinu, evo, tek sam na trećem čapteru. Ono što slušaš. Da, slušam je, rekao si mi da je kupim hard kopije, da čitam, ali okej, okay, kupit ću, pravo si. Koje su tvoje navike, ajde baš da... Jel ustaješ u 5 ujutru, jel piješ 2 čaše vode pre nego što legneš da spavaš, jel staješ? Jedna navika. Lažem, dve navike. Jedna navika, ajde, je da svaki dan zapišem 3 do 4 stvari koje su zadatka koji su najključniji i koji me dovode bliže svojim ciljevima. Aha. To je nešto novo. To su jako, evo, tipa danas mi je bilo odradi live sa Maretom. Aha. I drugi zadatak mi je bio odmaraj. Ali ja svaki dan kada ustanem zapišem te zadatke i to je jedna navika koja jednostavno fokusirate na ono što je zovem MVP zadaci. Kada si završio MVP zadatke, one koje dugoročno imaju određeni uticaj, sve ostalo što radiš tokom dana, manje više samo završi to što si sebi postavio. I druga stvar, razradi svoju mapu vizije. Znači, uzmi Miro, uzmi bilo koju Trello, šta god da je, ti radiš na Trello, ja radim na Miru. Izlistaj ko si ti i kreni da raspačavaš te zadatke i odatle ćeš dobiti zadatke da ih zapisuješ svaki dan. Ali eto, znači, navika da pratim svoj progres i navika da se fokusiram samo na najbitnije stvari za dalji uspeh. Tako da, eto. Ovo stvarno zvuči prosto, ali generalno kad krenete to da radite, shvatite da jeste, jer male pobede, ja sam, recimo, na Mastermindu kod Dejana Stavića baš to naučio, prvo što uradiš, kad ustaneš, papir i olovka, 3 glavna cilja za ovaj dan, ništa drugo ne radiš dok to ne završiš, tačka, nema dalje, znači budi sebičan prema ostalima zbog tvog uspeha, znači, ne mogu dok ovo ne završim. Znači, ovo mi je bitno, to je moj prioritet i mislim da si dao super feedback. Ok, šta se promenilo u DS u odnosu na protekle 2 godine? Mare, 2 sata skoro. Probaj onako ja, brzinski. Promenilo se to što ljudi su krenuli više da provaljuju šta su dropshipping radnje, dakle radnje moraju da mu budu daleko brandiranije, dropshipping direktno sa AliExpressa je mrtav, ide se sada najčešće preko agenata da biste dobili 7 do 15 dana shipping i da biste izbjegli prevare i ostale stvari i mnogo bolje cene. Ostalo me možemo da diskutujemo 2 sata, ali to su po meni 2 najočiglednije promene u zadnje 2 godine. Super. Hajde da ispoštujemo ljude sad sa Instagrama ako možemo, ovo su bila pitanja sa tvog profila koji si izdvojio. Nisu sva, ako neko gleda, znači pitanje nisam odgovorio, bilo je dosta duplikata i bilo je dosta pitanja koje su jako opširna, tako da izvinjavam se, pitajte me kod mene u grupi, odgovorit ću vam, ali eto, izabrao sam samo 10 onako sa najvećim impaktom. Bravo. Okej. Pitanje radi GG pita kako vežbati copywriting. Mislim da Petar Brkanac može lepo ovde da odgovori na ovo pitanje, ali ajde čujemo tebe. Ja piskaram, brate, od 10. godine, em što pesama, što knjiga, bez vezanja knjiga. Znači, evo, znam da je dosta vremena. Evo, da ne bude zezanje, evo je bukvalno prva knjiga, ova knjiga je stara, 2012. Samo pišite stvari. Pišite blogove, makar za sebe, pišite
Ne znam, ja sam tako naučio, eto, ne mogu, verovatno Petar bi tu sigurno dao mnogo bolji odgovor, ali za mene je to jednostavno vežba. Vežba, vežba, vežba i to je sve. Sledeće nedelje ovaj pričamo sa Petrom, tako da ovaj mislim da ćemo tu da odgovorimo detaljnije na to pitanje. Ok, Đorović, Her Đorović pita koje proizvode ubaciti za prvi put kada se otvara Stripe, da bi nas prihvatili. Low risk proizvodi. Znači, to nisu proizvodi koje treba da se stavljaju na kosu ili stavljaju usta ili na kožu, znači nešto što kažemo ne može da povredi naše kupce. Mislim, sve može povredi naše kupce, ostaje za početak neke jastuke ili šta god, mislim, samo da ono, samo, mare, ajde odgovori detaljnije, ali mislim, generalno ljudi tu greše i lako gube Stripe, stave uglavnom neke masažere i stavljaju naslove, greje, ne znam ni ja, peče, skida crne mitisare, šta god, mislim, je, znaš, ono, stani, oj, polako, ne možeš odmah to. Ja se u Stripe ne razumem, bukvalno. Da, pa manje više je isto, mislim. Pa jeste, Shopify Payments i Powered by Stripe, samo nas mnogo manje smaraju. Mnogo manje. Da. Ok, ajmo sledeće pitanje. Kako je sad tu checkout u Makedoniji jer je dozvoljeno bez firme? E, mislim da ovo je jako bitno da odgovorimo da generalno, evo, ti si mi lepo dao feedback, a to je, ja sam činio, to jest činio, svima sam govorio da je ok da počnu da nađu nekoga preko, da počnu da rade sa Stripe-om preko nekog prijatelja, ovaj, da vide da li je ovaj biznis model uopšte za njih, ne da otvaraju odmah firmu, a sad se dešava nešto sledeće, to je da u poslednjih mesec i po dana Facebook ti traži da verifikuješ biznis. Kako da verifikuješ biznis ako nemaš biznis? I jednostavno, ako želite da se bavite ovim 40 funti za početak, Engleska na duže staze, Amerika 190 nešto, ne znam ja, dolara, morate ovo da imate. Jer ako ne budete mogli da puštate oglase, šta onda? Mislim, ono, prestajem da otvaraju Stripe preko prijatelja. Kako? Pazi, otvaranje Stripe, ljudi, otvorite firmu, mislim, ja ne mogu da razumem, ja znam da smo mi na takvom području, da je to kod nas malo onako velika stvar, ali otvaranje firme uopšte nije glamurozna velika stvar, to je, mislim, kako je otvorite, tako i zatvorite, ne petljajte se, pogotovo sa Evropskom unijom, sa sličnim, samo delujete rizični, ako gurate nešto preko prijatelja, preko porodice, preko porodice još i možeš, ali znaš, tako tražiš Peru, Žiku, Miku u Nemačkoj, Sloveniji, a on će da mi sredi, onda je to nije biznis, nego je njegov lični Stripe i Stripe koji naravno prepozna anomaliju u prilivima i sličnim stvarima, blokira njega, on posle kasnije, možda čak i ako nije svestan, upetljate ga u poreze, upetljate ga u moguće probleme. Ljudi, otvaranje firme 30 funti, održavanje te firme, primjer u Britaniji, vas ne košta ništa prvi godinu dana, platit ćete samo završni izveštaj posle godinu dana, ako vam ne ide, isto kako ste otvorili, isto tako lako i zatvorite i nikome ništa, platit ćete malo više, eto, pući ćete još 100 funti za izveštaj, a rešavam vam sve. Za 7 dana, mislim, to je to, ono. Znači, ne radi ni ovaj mesec, za 3 dana. Da, za 3 dana, eto, super. Ok, mislim, što se tiče check-outa, znači, eto, ja bi ga preskočio iz prostog razloga što kad neko završi, to jest želi da završi kupovinu, radi redirekciju na novi sajt, novi pop-up, novih 3-4 klika, ideja je da oni naprave što manje klikova i da završe kupovinu, a ne da on dođe do 15. klika i na kraju kaže ja ovo neću. Distrakcija, gotovo, ćao, šta je ovo? Znači, baš me briga. Tako da, idemo sledeće pitanje. Da, mislim, čekao ti meni bio prvi platni procesor, mislim, to je ono bilo... Da, pitanje, da li početi kao bojotinac ili praviti firmu, kako se kreirati kartice za ove stvari? Evo, mislim da smo ovo sad odgovorili Đuri. Sledeće pitanje, kako odraditi verifikaciju bilo čega ako sam postanar? Hvala vam puno, ako si postanar. Verovatno, okay. Proof of address. Kako? Verovatno proof of address kada traže. Pa da. Ovaj. Pa, čak i ako si podstanar, internet ili mobilni telefon, ne znam. Najbolje je kontaktirati
Ako imaš tako, problema s Pioneer. Ja sam verifikao ovaj, kako se zove, Pioneer karticu, bilo je dovoljno da, da ovaj izvešte iz banke dan poslednjih 6 meseci, što je proof, što je dovoljno. Da. Tako da ne moraš da, da imaš nekretninu na svoju ime, to jest račun za struju, vodu, čega god. Ono. Ovaj, ok, da li je pametno koristiti sad Banggood? Ja ne znam iskreno šta je to, znaš li ti, Mare? Banggood je kopija AliExpressa samo u Americi, bukvalno jedan kroz jedan kopija, jako je popularan sajt. Čuo sam da neko da dropshipuju ljudi sa Banggooda, ali dalje od toga nisam istraživao, tako da nisam pametan po tom pitanju. Ok, Boško Mirković pita je li velika konkurencija u dropshippingu, na to smo isto odgovorili. Ovi, kako otvoriti firmu, ok, zatvoriti ili nakon koliko vremena, i ovo smo isto odgovorili, ali generalno ljudi, ako niste sigurni kako se ovo radi, znači pronađite eksperta u ovome. Znači, mene često ljudi pitaju kako se otvara firma, pa čekaj, pa stani, mislim, ovaj, nisam ja ovaj knjigovođa, mislim, u smislu, ne mogu ja pravne stvari da savjetujem, izbegavam, mislim, puno njih izbegava da priča o tome, a to je zato što bit će na kraju Marko mi rekao, pa znaš, ono, kao tako da, ja nisam ekspert u tome i ovaj, generalno, potražite ovaj, kako se ovde savjet nekoga koja je ekspert u ovome. Preporuka knjige, Mare, koja je preporuka? The Compound Effect. Nema na srpskom. Žao mi je, nema na srpskom. U našim knjižarama morate na Kindlu, Amazon da skinete ili da kupite sa Amazona. The Compound Effect. Od Darrena Hardija. Super. Valjda. Dobro. Adresa za Shopify. Za Shopify prodavnicu treba li naša kompanija? Aha, adresa u Shopify-u za... Da. Pa na ime firme, mislim, ako imaš firmu, na ime firme, ako nemaš firmu, otvori firmu, pa stavi na ime firme. Ništa ljudi ne radite bez firme. Da, pa znam da sam dosadan, ali spašće vas mnogo, verujte mi, taj novac koji date da otvorite firmu, ljudi, da. Taj novac je mnogo jeftinije nego problemi koji imate ako probate da zaobiđete sistem. Tako je. To je ono, a šta ako bude morao da platim porez? Pa moraš da ga platiš, zaradio si, imaš i čime da ga platiš. Hvala Bogu. Mislim, hvala Bogu. Kako ide ono, dve stvari koje ne možeš da izbjegneš, a to je porez i smrt, je li tako beš? Znači, nema. Znači, jednostavno, ne bojite se toga, zaradili ste i nećete u početku da plaćate milione, platit ćete onoliko koliko ste zaradili. Tako da. Kartice za promet deviza dinara. No, ovo nije jasno definisano. Pitanje, kartica za promet deviza dinara. Znači, evo, tu mogu samo da kažem jednu stvar, a to je razvojite karticu za biznis i za privatne potrebe. Znači, nemojte istu karticu da koristite za sve. Tačno da znate koliko trošite na nedeljnom, mesečnom nivou za privatno, a koliko imate ovaj, za biznis na isti način. Ok, Evo, Aleksandar Dimitrijević, savjet preduzetnika, pita kako smanjiti delivery time. Pozdrav za Acu, ovo je smešak, ne znam da li ovo je, kako smanjiti delivery time, evo, ovo, jel možemo da smanjimo sa agentom ili da koristimo neke vendore? Sa agentom je od 7 do 15 dana, manje od toga već jedino ako imaju US skladište. Okay. Manje od toga, već mora da se onaj proces, znači poručujete, prebacujete u skladište u Americi sami i oni vam šalju. Ali 7 do 15 dana je skroz ok, malo će da vam gunđaju na suportu, ali u principu, da. Mislim, standard. Ovo mi se sviđa pitanje, Uroš pita kako da te Facebook ne banuje? Čitaj police. Znači jednostavno, nemoj važiš... Kad bi to već bi bio milioner, kad bi znao kako Facebook da te ne banuje, ja mislim da pita, ne obavezno za police, nego za ovo što se dešava sa algoritmom koji banuje, evo mene je banovo prošle nedelje, prošli petak me banovo, ja pilovo, vratili mi nalog, nikom, mislim, ne postoji odgovor. Ali da, čitaj police da te ne banuju legitimno, a ovo drugo je već... Da, ima kod mene u grupi, ja mislim da je Draga napisao detaljno šta sve treba da se radi, da to izbegnete u smislu
Čitajte u grupi, da ne pričamo sad, ali baš je detaljno napisao ono, da se verifikuje domen, da postavite admina, još da ne budete vi samo jedini admin, imajte što vlade akaunta, znači generalno takve neke stvari, detaljno je napisano u grupi dropshipping podrška. Ok, kako verifikovati biznis akaunt u Facebook menadžeru, mislim. Ljudi, ajde ovako da pokušam, znači trudite se da postavljate ne... Ovo su low strategije sve, znači ovo su odgovori na pitanja gde odgovori izlaze na prvoj stranici Google pretrage. Znači ja sam u početku svim odgovarao sve i svašta, ali jednostavno ovo je nešto što će da izađe kao prvi odgovor. Znači pitajte za neku veću strategiju, kako da skaliram biznis, mislim sve ovo što smo do sada pričali, jednostavno ako ne znate da nađete sami problem na basic pitanja, ovo je jednostavno... možda nije model za vas. Mare, je li bio ovo šamar za ljude ili... Ja sam rekao, jednom ću napisati knjigu koja se zove Umetnost googlanja. Umetnost googlanja, da. Ja sam toliko... Evo moj život, ljudi, samo googlajte svi odgovori koji vam trebaju, imate na Googlu od najkompleksnijih do najbanalnijih, znači... Ajde ovo, imam još tri pitanja pa da se gasimo. Koje su osobne dobre kreativne video za reklamu za Facebook? Ajde opet, koje su? Koje su osobine dobre kreative videa za reklamu? Kako ti praviš svoju kreativu? Jel delegiraš to ili dalje praviš sam? Ja delegiram, ali rade po sistemu od par elemenata. Znači prva stvar, thumbnail... mora da bude malo clickbaity. Znam da nije popularno i generalno, ali kao primer i u svoju odbranu ću staviti... Aj neki tip. Pa ne baš, na primer, first... Videli ste sigurno reklamu za ove što prodaju parče zemlje u Škotskoj u zamenu za to da dobijete titulu Lorda. Ne znam da li vam iskakalo, meni iskače stalno. Koriste mimove. Clickbait im je na maksimumu. Zapravo šta prodaju jeste sve što vi date, vi dobijete titulu Lorda, ali je poenta to što oni uzmu taj novac i zasade drveće. Tako da, eto primer dobre kreative gde su ceo model prilagodili prodajnoj poruci radije nego cilju. Druga stvar, što se tiče, ajde da se vratimo na video reklame, znači prvih 3 do 5 sekundi mora da se uhvati pažnje pod hitno. Zavisno od proizvoda. Moji proizvodi su većinom proizvodi koje možemo da obrnemo na sprdnju i na zezanje, tako da dosta humora u samom scenariju videa, bilo da vam rade ili da ga radite od videa sa YouTube-a, rešite, bukvalno fokusirajte se na pain pointove i budite koncizni što je više moguće. Reklama, video, ako možete do 15 sekundi, super. Ako mora više da se priča, trudite se da... 30 do 45 sekundi bude maks. Ako ne možete ni u sklopu toga se zadržite, idite do minuta, ali to vam je ono već gornja granica. Tako da. Dobro, mislim, ima jedna struktura koja se takođe meni jako, jako, jako puno sviđa, a to je probajte u 30 sekundi da napravite ovakav video. Problem rešenje, a da se tiče vašeg proizvoda. I to je najlakša struktura koju svako može da napravi. Ne možeš da ne klikneš ako si targetirao ljude kako se zove za tvoj proizvod, znači vidi rešenje, vidi problem, vidi rešenje, kako da ne klikne, znači tako 30 sekundi. I nekada su kraći klipovi mnogo, mnogo bolji iz prostog razloga što će Facebook da napuni mnogo više podataka, to je dobit ćemo onih 95% nego za duži video, jer više ljudi gleda, kažemo, 25-30 sekundi nego 45 i duže. I jedna bitna stvar, ako vam je ciljna grupa, zoomeri, to jest ovi mlađi od nas milenijalac, ja mislim su zoomeri od 97. pa mlađi od toga, ljudi, nemate ni 15 sekundi, nemate ni 3 sekunde da uhvatite pažnju. To je, thumbnail mora da vam uhvati pažnju i vam proda proizvod. To je jako zanimljiva tema, skoro sam u Clubhouse-u baš pričao sa jednim likom koji se isto bavi marketingom, jako interesantna tema, ali eto, čisto da... Pričat ćemo o tome sa nekim narednim gostom, a baš imam lepu listu gostiju sad koje će da dolaze svake nedelje. Ok, ajmo poslednje pitanje i gotovi smo, Mare, 2 sata smo razbili. Ljudi, molim vas nešto u komentaru,
Jel vam je teško što nas slušate, jel ovo ok što čujete, jel vredno, eto, to je glavno pitanje, mislim. Čimao si ovdje skoro 139, očito da vam se sviđa što pričamo, ali ajde da pročitam to u komentaru, meni bi baš značilo. Mare, za tebe poslednje pitanje. Ajde. Da li ste probali dropshipping servis, kako su vaša mišljenja o tome? Ajde, mnogi i ne znaju šta je dropshipping servis, ja bi objasnio ukratko. Si tu? Dropshipping servis? Da. Ajde opet, zbunjen sam. Da li ste probali dropshipping servicing i kakve su vaša mišljenja o tome? Je li to platform, mislim, ajde sad, izgubljenu prevodu. Dropshipping servicing. Prevodu, biznis model koji ćeš da prodaješ uslugu dropshipperima. Drop servicing. Servicing, da. Drop servicing. Bockalo me da probam, ali nisam, morao sam da se fokusiram na ikon brendove, ali je jako interesantno i mislim da može biti jako uspešno, tako da... Koga zanima, nek istraži više drop servicing, definitivno je interesantna tema. Da, mislim, prosta stvar, znači, svi oni skillovi koje si ti naveo, ti lepo možeš da napraviš agenciju, recimo na Upworku, i da angažuješ ljude koji će da rade te skillove, i ti tražiš klijente, i samo delegiraš, mislim, i to je posličina, i to u stvari može biti jedan skalabilan biznis isto, ali to je... Zvuči lako, ali nije, mislim. Da. Ja volim drop servicing, šteta što nemam vremena da ga isprobam, ali možda nekom prilikom. Da. Ok. Ne znam, evo ljudi kažu da im se ovo sviđa, ispravljaju me za drop servicing, super, hvala ljudi, bravo, odlično i vredno, naučila sam mnogo novih stvari, hvala Ivana. Ali nismo, čekaj, ja želim ovde samo još 5 minuta da oduzmem, ako mogu, pošto vidim da nas pitaju što ne čitamo YouTube pitanja, tako da ću ja da scrollujem gore i bukvalno rapidno, u dve rečenice, ako mogu da odgovorim, odgovorit ću vam, ako ne, pitajte u grupi. Ajde. Koja je prednost agenata? Nemate zezanje gde vam je paket, uvek znate koliki vam je delivery success rate u 80%, zapravo sada 90% slučajeva paket stiže u 7 do 10 dana i sve je po PS-u i dobijate mnogo bolje cene. Koju literaturu preporučujete za marketing? Ako hoćeš da učiš marketing, nemoj da učiš marketing, uči psihologiju. Znači, pronađi psihološke knjige koje su ti vezane generalno za behavioralistiku, kako se ljudi ponašaju, uči to. Veruj mi, to ti je... srž svega što ti je neophodno za marketing. Pošto su deca, kakav je ROI na TikToku? Nama je trenutno ROAS na TikToku oko 3,5, obzirom da nam je proizvod onako negde na granici da je bitan za TikTok, eto tako da kažem. Ajmo da vidimo dalje. Da. Često čujem da se radi sa skladištem, kako to funkcioniše, da li je preporučljivo za početak? Znači, često čujem da se radi sa skladištem u Americi, kako to funkcioniše, da li je preporučljivo za početak? Ne, za početak pronađi agenta u Kini, mnogo će ti lakše ići, skladišta u US radiš kada si već dostigo otprilike, da kažemo, 100 prodaje dnevno, manje više, to je odokativno. Otprilike gledaj po tome da imaš dovoljno kapitala da poručiš proizvode, da ih skladištiš u Americi i da ih šalješ odatle. Da li se mogu puštati reklame sa Pinteresta, je li dostupno za Balkan? Jeste i može, preporučujem svima da istraže. Kako testirate produkte, da li stalno pravite novi store ili dodajete na isti, na to smo odgovorili, znači ako imamo store dodajemo, ako nemamo pravimo novi. Šta još možemo da odgovorimo na brzinu? Šta mislite za dropshipping na našem tržištu? Ne znam, nikada nisam radio dropship na našem tržištu. Koji su koraci koji se primenjuju kada nađeš buyer personu? To je sad malo opširnija tema, ali HubSpot Inbound Marketing Certification, besplatan je, tu ćete dobiti sve odgovore. Da li stalno pravite nove storije za testiranje? To smo odgovorili. Instagram reklamiranje, dobro, to spada
pod Facebook, koji platni procesor koji koristi Marko Deletić, Shopify Payments, PayPal, mišljenje o landing pages, šta misliš o Jam Pages, Shogun, Zipify, koristiš li ClickFunnels, koristim ClickFunnels, Zipify je jako interesantan za pravljanje landing page-ova za Shopify, za AB testiranje, mišljenje je dobro, zavisi od svrhe i zavisi od cilja. Ljudi da, PageFly je isto jako dobro, to mora samo da dodam, i besplatan je za jednu temu, mislim, za jedan product pitch, koristite, probajte, jednostavno nađete stranicu koja vam se sviđa, možete bukvalno, ja to zovem indiko, da prekopirate, to jest da modelirate, ne da kopirate, već da modelirate uspešnog i da jednostavno budete bolji od njih. Ajde dalje, tako Mare, baš si ušao u speed, svaka čast, hvala ti. Ljudi, jel čitam neko YouTube pitanja? Niko, zaboravi smo na vas. Mene tiče, može još 2 sata. Vala, ne može. Ne može. Ne može toliko baš. Čekaj da vidimo šta je još. Ja mislim da je to to. Evo par novih pitanja, generalno to je nešto smo prošli. Mare, mislim da možemo da ovde da završavamo, a? Čekaj, evo ga još jedno, ajde da ne ostavim čoveka, tek tako. Ako koristimo agenta iz Kine, skladišta su u Americi, onda plaćamo porez. Plaćaš porez da god da su ti skladište. Koliko je razlika u shipmentu ako je skladište u Kini? Vidi, evo ti jednostavan odgovor. Jeftinije će ti biti iz Kine, ali kada šalješ u skladište u Americi dobiješ popust jer naručuješ iz fabrike veću količinu. Tako da ti manje više dođe, u 90% slučajeva ćeš uštediti 30, možda 40%, zavisno od proizvoda, ako poručiš na veću količinu i šalješ u skladište u Americi. Ako imamo LLC u Americi, za prvo pitanje, aha, plaćaš porez, ako imaš LLC u Americi plaćaš porez, to ti to. Tako da, nadam se da sam pomogao ljudima, ja sam Mare Crko, pravo da ti kažem, ali drago mi je što smo ovo uradili i uvijek mi je drago da pričam i sa tobom i da pomognem ekipi koja te kreće u priču, tako da, to je to. Ja imam ovaj YouTube kanal otvoren, to jest otvorio sam 2007. profil na YouTube-u i ovo je moj prvi klip i drago mi što je to sa tobom i na ovu temu. Ovo ću definitivno da radim u narednom periodu, svake nedelje sigurno u narednom periodu, i čim da kažemo pokrijemo što više stvari, ljudima ću da pravim jedan zanimljiv video sadržaj u vidu mini kurseva na YouTube-u, gde ću da im objašnjam step by step kako, ali je jako bitno, evo ovo na početku što smo ja i ti pričali, a to je zašto, znači zašto radiš to što radiš, i verujem da će svi da nađu. Tako da ljudi, hvala vam što ste ovde 2 sata i 6 minuta, 130 ljudi je konstantno aktivno, u jednom trenutku ih je bilo skoro 160, meni je ovo nevjerovatna brojka. Ako hoćete da kontaktirate Mareta, pronađite ga u njegovu Facebook grupu koja se zove Mare. Facebook Dropshippers Academy, grupa je na engleskom, ljudi iz celog sveta su tu, tako da pišem na engleskom i znam da mi mnogi zameraju na tome, ali razumite da u grupi ima i dosta stranaca u mojoj grupi, tako da svako je dobrodošao, postavi pitanje, i u toj grupi ćete naći besplatan kurs, prvi deo za sada, drugi deo stiže do kraja sledećeg meseca, nadam se. Marete takođe možda zapratite vamo na Instagramu koji se vidi dole u baru, takođe tu je i dropshipping podrška. Tu na dnevnom nivou izbacujem predloge za testiranje proizvoda. Takođe, ako vam se ovo svidelo, imate u opisu videa Patreon. Ako postanete član, možemo da pričamo jedan na jedan, a generalno u sledećem periodu tamo ćemo imati, da kažemo, Zoom, da kažemo, grupne kolove, gde ćemo sa svima vama da pričamo, šerujemo screenove, pokazujemo step by step sve kako, tako da čekamo vas i vidimo se sledeće nedelje. Mare, hvala ti još jedan put, sjajan gost, pozdravljam vas ljudi, hvala vam puno svima. Hvala svima, hvala tebi Mare, čujemo se ljudi, sve najbolje. Ćao, ćao. Pozdrav, ćao.